Escalacio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Čovječ, ko su ih hipici iz Kisača? No? A ovo su band Nelija. Nelija? Nelija, da. Ne znam da su... Zoli me je zateko spušteni hlače, boga mi je. Ne, oni jesu sa gitarijade u Kisaču 75. Vidi se da su. Znači, to su Mamas i Papas i Simons i Garfunkels. Dedas i Babas i Pradedas. Dedas i Babas pradedas i Ujnas i Nujkas, mislim. Svi su bili na zvirci, mislim, sigurno. Šta da kažem, Zoli me potpuno oduševio. Ovo, ovo je LP ploča sa izborom, jel? Ovo je pesma sa... Najgorih momenta gitarijada. Ja mislim da su cela gitarijada sa samo... Da, neko sam sa uključio, uključio snimanje na početku događaja. Najveći hit. Kući. Neko je, ove, neki Bogica Mijatović je odlučio da... Pa ima, Bogicino delo. Je odlučio da napravio izbor za, za, za najbolje pesme sa koje će se naći. Mislim, svaki bend izvodio više pesama. Kaži ti meni, ima tu ovaj... Mm. Ima tu, ima nekog da, da se od spiska izvođača, pošto je kod tebe omad zvali? Da, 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 da. Kaži mi, ovaj, da li ima nekog ovaj, da koji, koji je nastavio karijeru? Da. Hej, jedini bend da sam znao, da sam čuo za njega, mislim da su Crčak i Mravi. Ovo ostalo... Opa, to je čuo jedno vas. Pa dobro, mislim, ovo ostalo su stvarno bili... Ali nije bilo loših benda, mislim, ima, bilo je tu svega. Ja, ja sam onako random prebacivao. Ne, da vidim... ova hippie riba, iz, baš mi zanima odakle su Nelija. Nelija, da. Sa je ili bez veze? Zvuči kao da, da, mogla bi da bude i Vojvodina, boga mi može biti i neki, ono, neka hrvatska. Je Nelija ili Neli A, bez? Ne, ne, Nelija, Nelija. Sa je, nemoj mi. Grupa nemoj mi. Nelija, sad ćemo da vidimo. Da vidimo šta kaže. To bi ćeš samo... Gitar Jada Vojvodina, Kisač, kada? Naravno. I to je to. Nelija, da, nisu. Nema i dalje. Udala se Nelija posle. Baš bi volao. Udala se preko reke divine. Otišla. Da, put i dug pred nama. Sada bukvalno samo to put što smo čuli. Put i dug pred nama, samo to kažem ti ostalo. Ovratno ja, jako mi se sviđa što kad se pitao kao grupa Nelija, on pitao, did you mean grupa Galija? Did you mean grupa? No, I didn't. A, did you mean? Čim je band, did you mean, onda ti je jasno. Da, da, da. Da, da, da. No, da. I didn't. I didn't eat it, eat it, da, da, čak i ti ja nismo did you mean ljudi. Da, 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 znam. Radio sam krvavo, krvavo. Yes, zaslužio si da ne budeš Darko Milinović. Da, naravno, bio hapšen, napadan, usporavan, samo da, tako je. Samo da, da izađem pre Darka Milinovića. Sad kad Darko Milinović kuca sebe bude, did you mean Daško Milinović? Tako je, za to se radilo. Darko. Ginulo se za, za Google, tako poziciju nemo. Mm-hmm. Ovo ću ti kažem. Svaka čast. E, jutro je dosta onako, malo je. Ja moram kažem da sam ja... Skrnao kod cela nedelja. Želim priznanje, tražim priznanje što bi rekla ovaj kako se zove, što sam došao ovde. Neka migrenoza me dovatila, ali sam se nakrljio nekim lekovima, pa sam se ipak došao sam se. Ja sam, ja sam mogu ti reći da mi je dolazak do ovde bio prilično ovaj, dramatičan na mom trotinetu koji je jezdi do 20 na sat. To je delovalo kao 100 na sat kad imaš migrenu, znaš, malo bilo wow, life Ludački is a brzine. Wild ride. Pa si nešto zvekno malo da te popravi. Pa zvekno sam o bankinu malo pao. Kapten Ra. A, nisam Raptenku u moju čerku. Ispravo. Raptenka. Znaš, Raptenka, to je moja, moja drugarica, dakle, kad ima neke bolne menstruacije. Nazvaći čerku Raptenka. Okay, svaka mu čast, nazvaći čerku Raptenka. Da, da. Pošto je Raptenka bio lek za... Da, jeste, on i sad je, ja mislim da je. Ali nešto se sad zove drugčije. Kapten Ra. Nije Raptenka, ne, to, to je nešto povučeno po tim... Amon Ra. Pouče bio po tim imenom stržište, pa su ga sad zove... Kako se zove Raptenka, ljudi, to znaju žene. To je najbolji drug u menstruaciji. Mm. Gay best friend. O, i onda sam stao na šank tamo u pravoslavnoj pekari, gde je išla, ovaj, kako se zove, oče naš etno verzija. Mm. Znači ide, Oče naš koji jesi na nebesima, a tamo sam upao na ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi. Što, nema metrike stiha, samo tako ide, ide kako hoćeš, iza ide neka muzika koja levdi, tako, a ovo može da staviš to, će možda pročitati vodostaj, ono razumiješ, ono. Nema nikakvoga smisla, samo zapeva. I završi na, na fade out. Stvari kao, pa da. I to stvari kao pevanje na sahrani, ono kada ono... Da, da. Pa da, ali ovo je iza, ali ovo je iza vata tercu. Donju ili ono... Da, niko ništa ne vata, ovdje ja vatam proju se. Ovdje ja vatam zjavno proju. Pop peva, a čtec mu vata tercu. Ajde, probaj ti, ajde ti. Ajde, ja te su predi. Ajde, da budem pop. Da, ti budi pop. Dobro vam jutro.
jutro, dragi slušalci, sa Daškom i Mlađom provedite ovo prepodne u Novom Sadu, ami. To je to, za 10 trenike. Evra odlično. Pomislim ja, vidu šta se koliko mu ovaj da, ja mislim da 10 evra. Da, plus ja. Računamo da si leče narkoman, tako da sasvim u redu. Da, taj što je pored što stoji, ono, iskrivljen. Naš u programu nekom. Taj iskrivljen je u nekom programu Zemlju, zemlju živi, dva sa osvetom. Pa, šta će čovjek? Šta će čovjek, razumiješ, tu je gde je. Da, da, mogu da završi nekom bendu u Pentakostom, ali on je završio kod... Tako je, završio kod štec. Kod štec. Nije loše, šta ima da se da kanja? Mogli smo gore proći život. Da. Tako da sam ovo izviznao jednu proju zelenu with, with šta ti to dodono? Vidim da si svašta donio. Nisam svašta krompir. Nešto slatko? Ne, ništa. Krompir, bil dono sam s krompirom, ona... Alt vera. Naša lepa pekarka nam je dala. E, Rapten Duo sada, da, da, Rapten Duo, bravo. Rapten Duo, sad ih je dvoje. Dobro ime za band Rapten Duo. Da, kao nastupaju tip riba. Nastupaju tip ne, dve ribe. Dve ribe koje su ostalo nadrkane. Da. Koje su u konstantnom PMS-u. Neke lesbe, lesbo, Riot da, Girls neke. Da, drže knjižaru. Neku ultra knjižaru. Drže lesbijsku knjižaru. Lesbijsku knjižaru, da, da. U Knjaževcu ne idem, ja bih ga ne, teško ide. Da. Slabo čitao kao. Slabo se čitao ne zato što su lezbeke. Pa kažem slabo čitao, slabo čitao generalno. Sa lezbejstvom i bezom. Nema to veze. Ove, hipi zoli, to me baš boli. Da, da, hipi zoli, hipi zoli. Večna alarmija, večna alarmija, večna alarmija, pamijat. Rapten duo, da, ja sam Migrenoslav Meteoropatić od juče, to je krudi. A, i verujem, krudi stalno imate. Što bi se rekla, verujem ti, jer smo istih, što bi rekao druga kobra. Drug Branislav. Pozdrav za, za, mlad, za, za, mla, za mlađena i Darka. Kako te? Odlično smo. Ove, kaže, imam takvih koje su stalno nadrkane koliko hoćete, mogu tri bende da osnuju. Derani, kada idete na, na Urlaub? Na Urlaub idemo 1. jula. Da znam da sinhronizujemo ili uskladimo naše menstruacije, Nelija, Sevdelija. Da, da. O, i na Urlovu pre toga imamo jedan lep happening, a to je, ovaj, kako se zove, Neuranak, 24. Tako što je. Drago bilo za vama, Đurić, anandist. Mm-hmm. Ove, i kaže, kaže Đurić, e, kao kad je ono nešto... Osnovna škola Ivan Đurić Ananda. Osnovna škola Ivan Đurić Ananda iz Kisača, Kisača me zvala da pita da li treba da njihovim malim dečim ručicama umese veganske džakonije. Ja sam rekao, naravno. Naravno, naravno. Ali je fora u tome što mi sam, jako sam bio ponosan što je se Ivan setio sam. Obično moram svakog dana podsjećam kao kad šta ima. Ne. A sad je to već institucija. Sada već ne, ovi... Kod njega to... Sada već ovi učesnici sami zovu, ovi, kako se zove. Ti da, znaš da je on uvijek panter spreman za skok. Jeste, panker spreman za skok. Ben čovjek, tako da. Panker bez slajzine spreman za skok. Osnovna škola da se nazove po njemu, minimum. Apsolutno. Ove, i posle ovih kiša nam idu komarci, jer su ljudi toliki imbecili da napadaju ove što zaprašuju. Tačno, ovo je SNS kao katalog biblijskih pošasti. Mm-hmm. Jeste, jeste. Ove, kaže, imam jednu balbu kada čitate vreme, samo kažete pada li ili ne pada, ostalo nema potrebe. Pada, dobro. Ali možemo i to da skratimo da kažemo pada. Zašto stalno pada. Ove, nama je to kaže, lepo, mi volimo. Kaže, ove, čekaj samo sekund. Mm-hmm. Aha. Šta kaže? E, kaže, brate, kaže, ludi su. Kaže, ne slušam uživo, ali imam da vas obradujem vešću da sam počeo rad na hip, hop, odiči ka dušku. E, neka si je napravio. Neka si je napravio. U, to će biti odlično. Hop, cupo, da. Može, može, slušaj tu hop, ne, hopa cupa muziku. Hopa cupa muziku, hopa, to je hip. Prva, prva smena posle godišnjeg odmora i već se pitam, da zvali nije možda trezan zaspao kad pogledam ono pola sedam, a ja pohranio. A ne. Dobro jutro, si. Kurandero si, već neko vreme radim u rudniku Bakram Majdanpek. I da mi nije vas počeli bi oči da mi se kose polako i da mi sjede pirinč ujutru. Ako može, a šta, cijela ekipa su oko tebe su Chinese? Opa! Opa! Chinese Rocks vadite. Može info u Neuranku, evo kažete, 24. juni, staro mesto, može, iste mete, isto odstojanje, da, očekujem vas tamo, mi sprem radimo na tradicionalnim džakonijama, kao što su crna ovca pivo, da, da. Razni roštilji i kotlići. Čekamo vas na starom mestu, tamo gde Ananda, počinje. Ananda i BC stage, onda Brdašće stage, na kom ćemo već vidjeti koga ćemo, šta ćemo, pa onda, ovaj, šta ćeš biti. Tema novogodišnjeg New Yorka je naravno zabava, osmeh, internet. Tako, će nam doći Dujke. Dolazi Dujke sa ovim official sex cult pinom, koji je nešto najlepše što sam izlio u životu. Neka a izlivao sam suza, ne znam se brojiti. Neka se proliva. Ove, pa kaže ovako, ajmo momci na noge lagane, neće emisija samo snimit, a pivo samo skuhati boka do podbare. E, pozdrav za Boku. Za Boku, Oto Boto Kokorsku. Naš Bokelj koji pravi najlepše pivo. Evo jedan vid za seksi sredo. Može? Aj, kako se zove vagina koja govori? Izvoli. Prička. Mm.
Ovo je preloš. Ovo je dobro. Toliko loš. Dobro. Nije dobro. A kako nije dobro? Nije bišlo pun kruk, samo me nervira. Nije ti prička dobro. Možda mi prerano. Moguće. Nekako mi zvuči kukocata manica. Pa drago mi je da nisi dozvolio da skupocena čokolada dezintegriše se u tvom frižideru i da si zapamtio kako se konsumira ladna. Pozdrav Dragane, sirotilje Nemačke koja je odustala odvoja za vas. Neka si Dragana. Branka je završila magistarski i sad je najviša medicinska sestra u Švedskoj za kardiologiju. Kako, ima 2.05. Ima 2.05 za kucala. Sad je prava sestra, do sad je bila medicinska sestričina. Da, da, da. Sad je full, sad je full medical sister. Medicinal sister. Što bi rekli saksonci pravilno. Medicinal sister. Medicinal sister. Medicinal oh, brother. Zozo. Čestitama Branka, svaka čast. Zozo, kad vidiš Ameriku, ima do kraja života svaki 5 minuta da govoriš Amerika. Ko ne majka što govori? Kozel. Kozel. E, bit ćeš čoveče Amerika, kozel. Stigla vas je karma s menju na klipe radnici Tomare Vukadarković. To je jedno. Kozel. Ove, e, dobro vam jutro. Eto nas, evo vas. Evo, eto nas, rat... A, da snašali ti? Rat sredi, je li tako? Sreda, crkla, da bom. E, sad ćemo je razvaliti. Svaki radni dan je odvrtan, ali najgori u nedelji prošao. Sad smo se namačkali, što bi rekao Čičko Alfonso, i sad ulazimo. Jer mi, dok se namačkamo, mi ne ulazimo. Prva sam onda pizdaro Sensor Shit album iz 1992. ako se ne varam. To ste vi koji niste imali sreće slušali. Mi koji nismo imali sreće smo slušali Kaleta gospodara vremena kako priča vic. Pa kad prolaze ovde ljudi prvo, i čiste ulicu. Da, prolaze čitačnici barem, ide drugom bar stranom. Bar se ne žalimo. Ovo ćete sad čuti zvuk. Delo će vam kao recimo... Ovaj, no, Pozak Mlaznjaka. Slušajte, evo sad će Mlaznjak ovdje se... E, pustimo, ovdje sam na aerodromu, čekam let za ovaj, za, Katangu. Za Kopenhagen. Na putu za Katangu. Prolaze, ali... što je jedni Nička što je urla u avionu. Evo nešto nije u redu. Da, a mi neki avion koji leti iz nekog mesta u Danskoj direkt za Tuzlu. Tamo je vjerojatno veći deo ljudi izbjega. Oj, oj, bladih, evo. I čovjek, pokva, loše vreme, trauma u aerodromu u Tuzli sletili su u Beograd, sluše, on je urlao, neću u Beograd, sve ću. A, da, to je staro bilo. Svi je to? Pa to je bilo davno, nije da, pa ne znam, ja sam to sad vidio jutro. Da, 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 neću u Beograd. Kad čuću sreti u Beograd na počeo, ali bio logor, valjda, mislim. Ulogarant, pa mislim da. Mislim da bio logor u nekom stranu. Znaš, ono, to je pošto ono post-traumatski sindrom, ono, vidiš, ono, i to je, vidiš, i to je to, to je taj užas rata, razumeš. Nego, ovaj, a ovo je Sonja, sinoć imala emisicu, pa vidim da, je, ukrali smo da smo ukrali jednu pesmu i to dobro. To je prva sa Mondo Pizdara. Da, to vi koji ste imali sreće, a meni je mlađe pustio Kaleta gospodara, na koji je bajde jako motorio. Kale gospodar vremena za mene dečkić, međutim on sad nije sad mator čovjek. Pa mator, mislim. Ali ga humor ne napušta. Pratimo ga već 20 godina. Tako da. Kale čovječe. Kale odličan vic, Kale to u Grašku. Vidio se. Grašku se dosta jak, dosta jak. Evo ga sad prepričali, ću kvarim. Ne, treba ga prepričati. Znači, to je jedan od onih vica koje treba znati ispričati. Pa mislim, teže ga ispričaš, ali je moćan je. O, to je sa TikToka koliko vidim. Mi ljudi koji mrzimo TikTok, da. Mi lepo sačekamo da dobre stvari iz TikToka neko okače na Instagram, pa onda vidimo. Znači šta, kao pravi odrasli ljudi, neko neki klinci debili. Pa ja sam to... Ja sam to i našao na TikToku, verovatno. Ne, ovo Instagram, TikTok, krudi, vidi se da Instagram, TikTok. Da. Ako ti krudi posao, krudi koji fura špartač. Oj ti šta on vozi ovog jutra? Ja sam potrao. Pa ne znam, izgleda kao recimo nešto čime love Razorbacka u Australiji. Ona. Da, premoćno. Ja zamišljam sve o topovi. Ne, topovi meni izgleda kao samostreli. Pa tako nešto, ne, ili neki fotonski topovi. Da, da, vozi i gađa da, samo vozi i gađa X-wingove, ono sa neba. Jako je skida, kao jedna od onih battle stations. Zamišljaj da zvezda smrdi. Zamišljaj da zvezda smrdi, partizan ne zna. A partizan ne zna šta će. Pod mukice pogaće. Pogaće i vozi i udri. Ju, teško gledanje. Oće, pustite pesmu, da oće će starac je more, kućina crna. Mlađa koji reaguje na loš vic dok se Daško smeje, je nešto omiljeno što ste mi uveli. On je onaj namršteni u skečevim učkaljenim. Da, da. Branka je sada sestra Antonija. E, neka. Se sećaš odakle sestra Antonija? To je serija koju ti nisi gledali srećih ljudi. Svetlana Bojković. Jo, mrzim je. Da. Da, mrzim tu seriju. E, redu na fruštokom European Bakery na uglu Dušana i Lazara. Gde je ovaj Orthodox Bakery? Jel da lajko? Ne, nije, apsolutno nije. Kaže, ili imaju Green Emperor's Proy? Pa to sam upravo jeo jutro. Green da. Emperor's Proy with, with White Merce and Blightov. Mmm. Blightov je odličan. And the Blightov. A Blitva ide unutra. Ide Blitva, može spanić običan, ali uglavnom zelena proje ta. Imaš, da. Imaš, Ortox. Zelena proje doma mog, čujem. Ortox Bakery pravo ime je Vuk 021 i nalazi se u... A nadsko mesec. Tačno preko puta ovaj, ekspandorske stanice, a sada ovaj, vrtiće u izgradnji. Da, da. Da, da, da. Ovaj,
Kaže, Ognjen Koroman, što je verbalno u kafani napao Vučićevića. Stvarno, tipa Trouble in Paradise. A Koroman je njihova, nisam to znao, nemam pojma. Kormana, meni kormana zvuči kao neka opasna bolest, kao kombinacija korone i narkomanije. Meni to kormoran. Kormorana, aha. Ja kormoran, ja ne mogu koroman, kad, no, mislim, to kao ženka koromana u teranju. Juče u firmi svi kukaju na dešavanje na kokosovo. Na moj komentar kako sve namešteno bivam prokazan, IT-evci najveće govna. Pa, kaže Sali Spančeva, stari IT-evci. Veš ti IT-evci koji su to govna? Da. Kako bi im polomio te tastature? Kako bi im polomio te skupe lične dohodke I dao ih sebi? Sve ne bi ih polomio, samo bi im uzeo. Zašto su tako, ono, zašto su tako grozni? A ne, ako, zato što, znaš što nas jebe, što ti ja mlađo pamtimo progresivne IT ljudi, onda se to zajebava u glavi. Naravno, znači, ja ne mogu. Ti ja pamtimo ono 90. Kad su hakeri svi bili neka progresiva, antinacionalisti, progresiva borci za ovdje. Ne, a sad je to sad to gomila prijučenih, ono, tih, ono, kopirača kodova koji su preplaćeni za naše uslove. Za svetski nisu outsourceri klasični koji ono imaju jebiga politički stave prosečnog ono da antivaksera antivaksera ne nego prosečnog lika koji je to ono kao nije nisu to ono likovi nisu to ono ljubitelji kompjutera kao što smo da, mi nekad ono mislili da su ono likovi koji su odrastali s kompjuterom koji im je to bio najbolji drug ovo su ono likovi koji su to naučili na nekom kursu I došli da kao šljakeri to je digitalni šljakeri da, da. Ove, I stalno naručuje nešto za te igre, da to već se stalno naručuje nešto. A stalno naručuje kao zašto se, pa ne mogu da stignu. A bro, zato što im teško ide odlazak među ono. Nije to, nego zato što imaju posla, ok, taj deo razumem. Mislim, ne, naš, u redu je da ima neke koriste. Aj, ti su grozni, a najgori je Nemanja. Kaže stara poruka. Kako se zove? Čekaj, ne on je IT-evac, jesu? Pa nego šta je, majko? Pa sad je meni jasno. Tvoj omiljeni ovaj liksa. Ju, sa community. Nažalost, IT-evci. Slušaj, sad se ide deo ovaj IT sektor o IT sektoru. IT sektor. Nažalost, IT-evci jesu najveće govne. Pa jesu. Ja sam od tih. I to je najtvrđi bubble koji postoji. Da, nije to. Nula širine I samo svoj dupat gledaju. Pa naravno, samo svoj dupat gledaju, zato što tu postoji nedostatak jedne ove empatije I socijalne inteligencije, znaš, kad ti prijatelj, kad tu je, ali nije kod svih, ali da, veći broj ljudi ima taj problem. Znaš, kad se druži, nas je to kao što zvani ketchup sindrom, kad se jako druže sa računarom. A nisu ovi zbog toga takvi, ovi ima čak I malo fali toga, ovi su više onako ljudi koji, ovaj taj IT sektor koji, koji nas najviše nervira, to zapravo nisu pravi organic kompjuteraši. To su ti likovi koji treba budu nešto drugo, ali ja, volim, su... meni su imali kažem, nisu simpatični organic nerdovi koji smo je računar njih to bolji prijatelj. 2%. Meni je koji računar bolji prijatelj. Danas ti slušaj, jako danas, teško steču, stiču prijatelja. Danas u Srbiji ti je takvih 2% među IT sektorom. A ti si mi simpatični. Ti meni su naravno. Zato što su... Ti jesu I levo, ti jesu levo, ti jesu razumešano angažovani. Ti jesu I da nisu levo, nego su nekako... A čim jesu, znači da imaju empatiju, znači da imaju tak neke te osobine. Čak I kad su robotasti, su, to... simpatične robotasti. Da, sve su mi to likovi... junaci iz Tim Burtonovih filmova. Da, a ovi oblikovi koji mi danas pričamo, to ti nisu pravi nerdovi. To su ti onoli koji su trebali da budu komercijalisti u Neltu, ali su naučili da, kako se zove, da kodiraju. Mislim, da kopiraju, ne da kodiraju. Da. To je to. Ove, kaže, I dosta su nepismeni, ovako bi fali im ta neka širina, da kažemo. I da, mislim, znači, ljudi koji su otišli tamo jer su tamo pare. Nisu to sad ljubitelji, ono, razumeš, ono, informatike, pa su pritom izradili. Ma dobro, ne. Nemanje, lepo su objasnili. Najlepše da. Najlepše od svega su ovi. Su oni ljudi koji se lože na to, pa se pritom desilo I da, ovaj, kako zove, da zarade. A mislim, jedino što je glavno tačno da su ti najveći, ti najbogatiji, među njima da. Jesu pravi narodovi. Ovi likovi kojima pričamo rade za prave narodove. To su im gazde. Je li ipak ti likovi koji se ne lože? Je li se napravio džiu-džica, ovaj, kako se za takmičenju kome on pobedio? Da, pa car. Su kako? Dobro, on je pravi narod. Pravi narod, jeste, nego... Ali to, kod njega je problem nenormalna količina novca koja te odljuđuje, koja je jednostavno, znaš, kao likovi poput ovog Zuckerberga, ja, to jesu pravi. Da taj bi odljudi ranije. Ne, taj, to su, a nije, tam njega njemu odljudi došao te vrste, znači taj ne, ono... Ne, mislim da ono, kako on ne, uvek je on bio, uvek je on bio socijalni misfit, razumeš? Pa što je bio socijalni misfit, nije samo bio socijalni misfit, on je bio I grbavac, mislim, on je ono svoj program razvio na fakultetu I u isto vreme dok je radio drugi program. I to je ono jedan onako, ne vez. Šta god je, I kako god ima taj moment koji nam je interesantan kod tih ljudi I naravno ne možemo staviti sve u istu vreću, ali činjenica da što raste više taj broj ljudi da se stvara neka određena klasa, stvorila se klasa tih ljudi koji da zovu telefonom I naručuju klopu, stižim klopa, što uopšte nije loše, jer
angažuju čitavu zajednicu, jel da? Ta stvar oko sebe stvara, stvara jedan... Slušaj, od COVID-a pa na ovom, od kad je bio globan, pa u Americi i na zapadu ljudi će... naručivanje je svega živog je već odavno, ali da. Svet je globalno prešteno činjen, to je... Znaš ti koliko je to zasralo planeta? U trostručno smeće. Razumem, ali u trostručno smeće, što ljudi... Znači, ta ambalaža pakovanja svega živog za dostave je u trostručila smeće za tri godine. Trostručila se, naravno... vidi, ima svoje nus pojave, ima I nekih dobrih strana, ne sigurno. Dobra strana je što se angažao se, ono, počne, ko preduzeće koje dođe u neko mesto I počne da živi, živi ne, mesto zbog nažalost, toga. Ne, znači to je novi, potpuno novi sektor potpunog izrabljivanja ljudi koje su ono, neadekvatno plaćeni, koji su ono stvarno, to je, kod nas to je jedna odvratna siva zona, pa siva svako malo bre čoveče, oni imaju muku, nađe ljudi, što čovjek se na tom poslu u prosjeku zadržava mesec dana, ne može da izdrži to maltretiranje, plus tu bednu platu. Pa, firme govnarske koji ih angažuju. To ti kažem, znači, ništa tu dobro nema. Da, I ono to, znači, apsolutno globalno dostavljiva, dostavljanje stvari. Ti ostaješ dobro, dobro bakšiš I njemu bude dobro. Pa mislim, je I da to... Porazgovari nekad s dostavljačem koji procent ljudima ostavlja bakšiš I da se počeš zajedno s njime. Ja im ostavljam 10%. Pa, I to je super. I on kaže hvala ti, a sad je kod ostalih 90 koji kurca ne ostavlja. Pa to je govnar luk je, bi ga trebao ostaviti. Naručivanje hrane je pored civilizacije, bravo, slažem se. Ove, nemojte ništa da mi pričate. Od skoro radim s jednim Nemanjom nomen est omen. Sklekovi, otkaz I batino najevi kad ovo čuje. Kaže Vlaški mag. Kažete, jel vam ovo broj? To nam je broj. Jel vam ovo broj? To nam je broj, to nam je broj. Ove, kaže, ove, mlađa velika saklana zgrada na Limanu 3 je iseljena, preselili smo se u Nov Kabelovu užaru. E, ja sam sad tamo često, pa pošto tamo vozim, znaš, ovaj, e, moj motor. E, Nov Kabelovu užaru? Čekaj, velika staklena zgrada na Limanu, ova, koja firma? Koja firma u pitanju? A gomila firma se odišla. Super mi je što je ta Nov Kabelovu zgrada, ona, si gledala film? Koja je to Nov Kabelovu zgrada, izvini, velika? Velika u industrijskoj zoni Sjever. Kako neću znati, evo. To je odlična zgrada. Koja je tavrila, tavrila, tavrila? Nije to zgrada, to je kompleks ceo. Da, da, ali... Koliko je Nov Kabel? Uđi unutra kolima. Bio sam ja tamo mlađi. Bio sam tamo I kad je radila, bio sam tamo kad nije radila. Jedino nisam bio sad tamo, ponovo treba skvotirati jedan punk prostor. Nema tu šta da se skvotira, prostor je sve sad ponovo aktivno I sve je komercijalizovano. Znači, tamo nema mesta. Znači, vozio sam motor pre neki dan tuda, baš sam se muo, onako da lepo vidim. Prijatelj, ima mesta, ja sam pre dve nedelje tamo vozio, unutra, ušao kolima, tražio. Ima, pa što vidio su sve one hale napravljene, nešto radi. Ima bre, ono, ima ogromno. Da. Ove, kako, nema empatije, spremio sam za Srke ishod toga majicu za neuronak na kojoj piše vadi ga na vreme. Ove, imam jedan kontraprimer, moj partner poslednje parče će da ti da kožu sa leđa će da skine za drugog, uvek da pomogne I pravi je levičar IT-evac, zato ga I obožao. Ako vam kažem imam, naravno, ne mislim u generali. Šta bre, nemaju vreme da poručuju stvari ko su monotir, mi je to jedino zadovoljstvo. Gledam ih u firmi, od ujutru se smišlja šta poručiti za klopu, odakle, do podne o tome, a od podne podrigaju prde I vare. Sve antivakseri, sve bronđije. Puh. Da, eto. Ovo je druga škola mišljenja. Druga škola mišljenja. U, baš je tih tvojih 10%. U, baš je tih tvojih 10% spastio. Ajde, beži tamo. Nažalost, Daško u pravu. Ove, Schneider Electric je, Schneider Electric je bio na limanu, sad smo u užari. Bravo, bravo. Schneider, Schneider, ima jedan Schneider Amstrad kompjuter sa ugrađenim kasetofonom u tastaturu. Ove, govnarske firme koje mogu da budu takve u izrabljivačkim sistemima I koje ih ohrabruju da budu takve ove, kaže, a I za smeće od ambalaže je ista stvar nego kako si ti probio jučerašnji dan pa da, kaži mi nešto lepo, molim te kaži mi nešto lepo bilo mi super, bre, snimali državni posao bilo odlično, snimali bila Tanja snimali epizodu o Tini Turner opušteno pa bilo jako Tanja Turner? Pa da, da, da. E, gde je epizod za Vandu? E, I ona će isto biti. E, to I ona će isto biti, samo ne možemo, naš dugo je jako pravimo, treba nam 40 godina da je snimimo. Tako da bilo je zanimljivo, imao sam jedan dan prepun interesantnih momenata, druženja, prijateljstvovanja, smeha, dvoje su se tako ismuvali I tako, svega je bilo. A zatim sam došao kući I u sitne sate nešto pokušao da iskucam I strovalio se u ponoć da spavam. Tako izgledao da nisam stigao ništa ni da pogledam, malo buljio u ove I da, ne sam zaboraviti najvažniju stvar. Igor mi je omogućio da nabavim ove Dr. Martins cipele za 40 evra, a onda sam nastio dalje do čačka. To nove, Oxblood nove. Stvarno. Moj, da, 46, znaš kako sam E, to bi ja kupio, pravo ti kažem. E, tražit će ti on, pitao je šta bi ti voleo, pa će ti tražiti da nađe iza tebe. Starog majstra, meni isto je 45. Eto, isto tako je 45. Dale tu. Ove, I
Na, što sam da gledam Bang Olufsen sprave, koje isto bi volio da imam. Od Ande I mogu ti reći što je staro, mogu da priuštim sebi, a za to je potreban ovaj srediti sve što je mint condition je preskupo. Sve što je Golja kupio, znaš. Vlada kupio neke dobre ove Bang & Olufsen za 4.500 stare iz, ja mislim, 50, iz 60 ili 70. Zvuči. Mnogo dobro izgleda zvučnici, da I super rade. Vidite, pa sigurno rade. Super ne, rade. Sve jadi genijalno. Odlično rade. Bang & Olufsen što godim se I izgleda genijalno. Kad će biti epizod za pokojnog Jacksa? Bio, dobio sam, pa čim umre. Ove, do, ove, ne znaš što je Fordon umre. To sprema. Pa ne znaš što je Fordon umre. Znam, što stalno je umre Jacksa. Na njegovi botovi stalno govore, on nije umre, on nije umre. Da, da, da. Ove, kad stvarno umre, ćemo snimiti. Ovaj tako što ćemo brate povući vodu u WC šolji I reći aj zdravo e to će biti moj fazan brate tako bi radio Kale gospodar vremena a I u pomu sendvič u WC čuveni vic kad razgovaraju dva čoveka ovaj kad su mi bili klinci razgovaraju dva momka koji su išli u doktor Milan Petrović školu nikad nismo čuli do kraja vic samo smo čuli kraj I kad se oni smeju I u pomu sendvič u WC kraj vica I svi počnu se smeju A ja, koji je to vid, šta je ono, znaš, nevjerojatno neki, ono, neka tri debela Nemca, druga verzija. U svakom pa, slučaju... Bili klinici svaki kvart imao po jednog ili dvojicu, kao to, ovaj, koji su išli u neku specijalnu školu, onda su oni bili maskote kvarta. Pa uvek tako bilo. Dakle, onda su bili smo obuci bojus. Da, uvek I imao to. Koji su navijali za vošu, bili su fanatični navijači. Saja isto. Pa, Saja. Mm. A mi smo bili slobuci bojus, oni su bili navijači voše. Da. I ovaj, pa da, rekod nas je I ovaj... Ako se ne varam, bio I dobro bili su I Tuturuz I ko je tu još bio? Čekaj, da bio ovaj I sad je ga vidim, sad je već čovjek u godinama ozbiljnim, pa Polis. A, Polis, da, a Polis je druga priča nekako. Malo. Pa šta druga priča, da, nije isto jer je heroj kraja. On je propušio dosovski muh. Pa da, isto je heroj ovi kraja, tako da, da. Ja sam najviše volao kada Slobus I Bojus ovaj, navijaju za neki, nekad se dešava neki sportski događaj veliki, I onda oni navijaju sa sportski klub. Sportski klub. Da, ime svoj fazan. A meni to bilo jako zašto sam ja skontao koliko to stvari kasnije kad sam ja ovaj, kad sam krenuo da, da budem pa, koliko to stvari otvoreno. Koliko stvari ne, ne, koliko to stvari genijalno. Ili, ovaj, stvari, svi, ovaj, oni su samo napravili, kako da kažem, oni su samo ogoljali suštinu navijenja za bilo kad, bilo gde, gde ljudi u stvari širom sveta sve što viču kad su srećni je ime grada, sportski klub, ime grada, sportski klub. Tako je, tako je. O, kako se zvao gospodin Rahmetli, ko, o kome smo čuli pesmu, o lokalni lokalni Alps. Kako se zvao? Slušali smo pre možda mjesec. Grupa iz Loznice. Grupa iz Loznice, kako se zvao? Da, ovaj, jo jebote, kako se zvao? Ne mogu ni šanse. Ja, ajde, ko će nas, ko je jako pametan čovjek, ko se seća? To kao local hero, a koji da, nije sreću života. Da, da, da. Super je pošta. Stigne pošiljka posle dva meseca, taman zaboravim šta sam sve naručio pobrdom poklonima samog sebe. Pa da. Ove, nego ma... Ajde, ti pitaj me što sam učer radio, ti počne ti plaćam ovde. Ono. Ajde, priči šta je bio. Moj dan je juče bio, juče imao najgori dan u zadnjih. Ono. Mislim, nije baš da mi je išlo u poslednje vreme, ali juče je bilo onako baš, juče sam bio Pera Kojec, super genije. Šta opet nisi uspio da uvati šovu? Nisam uhvatio, ne. Znači, nisam. A sad je trust mozgova, sad je pet osoba hvatali, nismo uhvatili. Brate, morate mrežu da bacite na nju, jebate. Ne, nema drugi. Mrežu za pse. Ne, pađe, veterinar ne pojma šta da radimo, nije, ne znam više, kaže, out of ideas, još da probamo. Ali, znaš ti ko je to bio? Ti možeš više ovaj contraption, znači, ovaj, mislim da će ti ovaj... Jel pojela na kraju, jes? Slušaj, znači, morate kaže, ovaj. Možete kažemo, vidimo I pera koja od kavez koji sam stavio, vidiš, kavez sa ovaj, ako bolje pogledaš, vidit ćeš rozu manilu, ne, rozu manilu do mesta slikanja. I sad pazi, ona je, znači, to je kako to oprezan pas, znači, najgore svega je, tek, to je kavez koji, ovaj, kako se zapadala je kiša, apsolutno sve vreme, ali apsolutno sve vreme padala kiša, naravno, jebe me sve po spisku, da sam ja sa vratima kaveze koje nisu onako giljotina, da se zatvaraju na dole, pa da spustiš, nego se zatvaraju sa strane, e, onda moraš pod određenim uglom, ja sam vezao manile, 10 metara se sakrio, I stavio sam, plan je bio da ja to njoj meso sa blagim sedativom stavim unutra, da je ne drogiram, ko prošli put je bilo jezivo, nego da samo malo pojede, kad uđe u kavez, ja zatvorim vrata, ona se uplaši, ipak pojede meso, I bude manje više mirno u tom kavezu dok je odvedem do rume. Znači, to nema šanse. Stala je prednjim šapama jedno malo u kavez, pokušala da dovati ovu posudu sa mlevenim mesom tamo, kad je vidjela da nije, nije uopšte, neće da uđe. Pa zašto zna da je ono osjeća? A ja ne znam kako zna kad u životu nije vidjela ni kavez, niti bilo šta slično. Matri, znaš šta vidi? Šta vidi? Vidi da to nikad tu nije pre toga bilo I vidi tu, brate, I vidi kanap koji stoji pa. Kanap je ne znači ništa. Ma znači. Ne znam, ona baš fiziku jebate ono. Nema šta da je zna. E, s kanapom si igrala, by the way.
Pa da. S kanapom si igrao. Ali nije, neće da uđe unutra. Šta? Neće da uđe. Znači, ono, pazi, i gladna je bila. Ma ko on tada je u pitanju znaš, booby trap, razumeš? Da, jasno je. Vjerovatno pametno. Jasno je. Ali on je ne uđe svega postao kao, ajde, neće ući nikada u kavez, ajde, idemo plan B da izvadimo to mjesto zvog i da opet udrogiramo i da... I pa sad ona, ona je uzela i počela da jede taj, taj moj ono ćevap infused with drugs. I izbacila ovo unutra. Ne, ne, nema to, ja ne možem. Kako ga je osjetila to od prošlog puta? Pobegla u pičku mater, znači zagrizla, jela meso, kad je ostala unutra ima nešto. A, pljunula. Bukvalno, znači zaždila na drugu stranu, kao prošli put kad smo ono ganjali, razumeš? Znači to tako da to više nikada neće moći ništa. Taj ukus je zapotila zauvek, kavez neće nikad ući. Zna da je tako da ovaj, imam lepih kučića u najavi sigurno. Moram da pomozite mi da se ne bi roknuo tamo, se ne bi udavio kučićima. Ono. I ne znam, još kaže, kaže veterinar, posljednja ideja da, da možda ako bude tako, da stavite puno hrane u garažu i da zatvorite u garažu i da me zovete da dođem sa injekcijom da uspavamo, da je, da je uspavamo za, za operaciju. Ne da, ne da je uspavamo, uspavamo. Kaže, to je posljednje što, je, ove, što mi još pada na pamet. U garaži da je zarobite i da bude tamo, zatvoriš vrata i onda me zoveš i ja kad stignem iz rume, kao uđemo i onda dalje ćemo kao već njih dvojica će ući pa će sedirati pa će da je odvedu na, na sterilizaciju. Znači, a znači, mene ono srce me voliš, kako se osjećam odvratno da to radim sve? A znam, osjećaš se kao osjećaš šinter jebi. Kao šinter. A, da, I, i, znači, ono, em se osjećam kao kreten, em nisam ni uspeo na to sve. Znači, ono, znam, potrošiti ceo najdru, dan. Ono. Ali ceo dan, mlađo. Mi smo to radili od pola 12 do 5 popodne. Znači, a sve vreme kiša. Naravno, naravno. Da pa čovjek gore je padala, nije padala tako u Novom Sadu baš ceo dan. Ali nije, nije, nije ovaj, kako se zove, nije divljala, nego padala ona stražarska. Onako, ona, na mokro je, brate, sve. Gde god se okreneš je blato. Znači, ko treba pređeš bilo, neku, na treba pređeš ne, ne, neku površinu koja je zelena. Da, sve, tamo, a tamo nema betona. Tamo sve, znači uvek ćeš naletiš na blato. Kad sam vidio da beži, onako, kad je zagrizla to meso i kad je osetila taj, taj sedativ unutra, kad krenu da beži, znači kako mi je bilo žal. Znači, beži, onako, osvrće se, niko ne juri, naravno, ali ono osjeća se, pošto se prošli put kad je se to dešavalo, su za njom išli ljudi sa ono, sa, sa, naš, da, da, sa konopcem. Čeka poteru, ono, po, upamtila kako to. Kako mi, znači, buku mi se plakalo, ne znači mi se plakalo kako sam namučio jednu psa. Mi imamo mačke na, na, tamo na snimanju, ušla je mačka u studio gde snima državni posao i omacila se. I sad su mačke kaže, već kaže, prestale da pije. Kaže, pas je bio zatvoren. Čekaj sam, nije, ne, taj pas je jednostavno. Taj, taj pas je, od kada je bio malo, malecno štene, donešen tu. Neko ih je doneo kod mene, nju i njenog burazira, koji su bili potpuno zdravi, pravi, lepi, nikad ništa loše ljudi nisu doživjeli. Ne, takva narav. A to ti ne znaš dok nisi tamo. A šta li čekaj, što bi ona bi da pobegla ili bi nešto radila, razumeš? Kao one, ali ona je, od kada je, kažem ti, ona je od kada je, ja nju nikad nisam pomazio. Znači, kada je bila malo štene, da. Se sakrivala. Ono samo guza negde ono kažem ti, u neku neki ove četiri procepom. Male mace koje imamo u, u studiju državnog posla koje su koji su sad izvađene iz studija pošto je sve napis pravila totalni haos majka dovlači svašta smrdi horor ne možeš ubijalo je odrasli, sad su već velike, znači da, ne sisaju više, znači ona, pa imaju... Ako državni posao ne može da udomi četiri mačke na njihovom Instagramu, znači to niko ne može. Pa, ovaj, sad je vreme, sad je tek vreme da se... A, naravno, ovaj, svako, da se... Po je, svako po jednu šake, fotkanje i bit će do kraja dana udomi. Možete Tanja jednu uzeti, pošto je... Eto, ostane tri. Hoću još jedna stvar da kažem, mačke su divlje skroz. Znači, neće da priđu ljudima uopšte. Mačke su naravno divlje skroz znači, po prirodi. Ne, nema ove dve, četiri male. Nisu, jednostavno ne možeš da ih uhvatiš. Pazi, mačka će ti biti pitoma od rođenja, samo ako je keva super pitoma, pa, je, pa, je, pa su ljudi, pitoma, pa su ljudi majka, uzimali. Majka je pitoma, dođe da se pomazi, ali je ona što ide okolo pravi haos. Pa evo ova gospođa naša u starom studiju, opet ima četiri mačke. Pa ta nije pitoma. Ta nije pitoma isto. Znači, ne možeš, nikad nismo pipnuli, ako se sećaš. I to je tako, to je ludilo. Znači, a me to toliko, znači ja moram, ja ne znam šta da radim. Znači, ja već ozbiljno finansijski propadam zbog toga. Znači, zbog ono održavanja raznih jer je mačka na 100 lokacije. Pa, matori, moraš malo da ne održavaš. Pa ne mogu jebote, kako da pustim tako samo da našo ne mogu jebote. Pa jebi ga, ne znam. Znaš, sam problem se samo uvećava kad pustiš. Naravno će se uvećavati, pa moraš da ih posteriliš. Steriliš i tu jebi ga. Skupit će ljudi pare za sterilizaciju, steriliš i tu kevaru. Da ne moraš da ideš svaki put tamo, na to mesto. Pomisliš ljudi da kradeš bicikl. Kako mi je sesiju ujutru dok vas slušam i oblačim se. Gaćice, brus, seksi sreda. To stvarno radi tako. Pa da. Kao uzbuđavate se. Dok, hoćeš da legneš, hoćeš da obariš zvučnik na pod, opkoračiš ga, uzješiš ga, onda ga radimo. daj nam dve pesme, mlađe. Ajde. Stop
Nasilje nad ženama pred kamerama. Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka. Slušali smo novitet Regen, radi se o bendu familije Đomlija, Romeo Đomlija iz Punse, njegova supruga. Stvarno, hrvatski bend? Pa da. Idu materiju, ja mislim neka ono... Pa zato što je kad neko dobro radi onda. Idi, Spunse, kad si pustio stvarno. Sve, Spunse su uvijek zvučali kao da su sa druge planete, a ne. Pa znam, ali po svemu, mi ćemo ti kažemo ovo je engleska, mislim. Pa kažem ti. Bend iz, on iz Velsa. Pa Pula, malo si, blizu je Pula. Da, dosta bliže Velsu nego mi. Ali super imate, zove se Regen. Znači, Regen sa dva N na kraju, reka ovaj, R, G, N, N, jako je, ovaj, jako je interesantno. Kao neko lepo dansko prezime. Da, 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 jako je, jako je. Kakva stvarčina, hvala ti Boki Dinačiolo, lepa, nežna, eterična stvar, ali nije Boki Dinačiolo. Nije Boki Dinačiolo, nego Vlade de Urdarevićola, ali nema veze, ovaj, radi se o tome da je, imate cijeli album sa predivnim video spotovima koji su oni sami pravili, neš kako dobro izgleda. Kombinacija ubacivanja njih u neke filmove iz 60-ih, tako da sve izgleda super. Slatko je, ona je preslatka i muzika je sjajna. Znači, mega talentovani ljudi. Inače, ovaj plakat ovde gore što vidiš je plakat Spunsa za nikad održan koncert kod nas koji treba da se desi 1999. Ali je došlo do bombardovanja. A to je 99. Treba bude? Pa da, da, da. Da, da. Kakav je ovaj... Da, to je Miša pravio ovaj, i napravio... Old school letra set, ovaj, napravio, dizajn, on odlično. Napravio jedan veliki broj plakata za koncert, a onda je došlo sranje i nikad nije došlo do svirke. Kako bi Spunsi došli 99. Ovdje to bi to gotovo nemoguće. Kako misliš? Kako bi Spule došli 99. Bili vize koje se nisu mogli dobijeti između Hrvatske i Srbije, bil pakao je. Ja, bote, da osvirali bendovi 98. i 90. Ko je svirao 99. iz Hrvatske ovdje? Slabo, jako, matori. Ništa nije bilo. Činiti se pobrkati. Svira. Pobrkati. Nije se dešavalo. Mislim, kako su dobijali vize? Znaš da mi nismo imali diplomatske odnose do 2001. Dolazili su da sviraju. Koje godine? Zek 2000. mlađi. Pa onda kudi dioti bili prvi, kudi dioti bili prvi triumfalni povratak u kako se zove. Pa onda 2000-ite. Znaš, nije moglo bi 90. Mislim, ne, možda su imali neku super ideju, ako su imali neke druge pasoše svi. Nisu, ali nije bilo da Jugoslavija, SR Jugoslavija i Hrvatska nisu imali uspostavljene diplomatske odnose, što znači da se nije moglo putovati. Vidi, ostavljam mogućnost sam promašio ovaj godinu. Znači da ja bih podizajno rekao da si pogodio godinu što je najluđe. Ali ja mislim da je to bila... Ko je tad planirao koncert? Ja čak mislim da bi možda bila 98. ili 99. pa da oni nisu došli. Možda i 2000. Okay, slavim, ne znam kako bi se to izvelo. Znači, pošto ne znam, moguće da je onda nakon 2000. bilo, ali meni se sve čini da je... Znaš, granični bilo da bili za mandono stave, tako da spuštene rampe. Da, da, moguće, moguće. U svakom slučaju treba da bude koncert, iz nekog razloga nije bio. Da, je to bombardovanje sprečilo ili je da. Ili je njihov razglas u bendu doveo do toga da oni su došli. Ne znam, meni je delo, dizajn plakata mi delo još ranije od 99. Znaš. Pa 99 smo već cepali kompove. Ono, ovo je, ne, ovo je pre, ovo je pre, di, ovo je pre kompjutera. Zato ti kažemo ovaj pre kompjutera sigurno. Pa da, da, da. Znači, mora biti ranije. Kad su oni počeli, kad su oni svirali? Oni svirali do 89. tako nešto. Da? Od pre rata bend, jel da? Znamo, mogli su ući iz druge zemlje ovde sa tim pasošem. Mislim, kako ti kažemo, ako su granični prelazi među naše zemlje... Mlađi, mogli, nismo imali diplomatske odnose. Jugoslavija nije priznavala hrvatski pasoš. Hrvatska nije priznavala jugoslovenski SRJ pasoš. Moguće, moguće, ne sećam se, iskreno ti kažem, ja to zaboravio sam. Odgovorit će mi BC, on se seća sigurno, ako sad sluša, ako je budan. On će napisati šta se tu tačno desilo, pošto sam ja zaboravio. Krudi ima isto desetak mačića za udom, pa se zahvaljuju za šibop veliku hitčinu. Tako ove, je, tako je, dobra stvar. Pa onda ovako... Sada se mene kako pevam tu pesmu. E, kaže, lakše vata decu po Segedinu nego, ovaj, kako se zove, nego Kera na Hopovu. Pročitao sam da je nešto Amerika osudila Kosovo zbog dešavanja na severu. Šta mislite, koji naš pevač bi trebalo da napravi Thank you USA kao counterpart Armendu Miftariju čuvanu? You are the peacekeeper, you are the legend. Najbolja pesma ikada. Kako je stvarno. Pa naravno da voliš. Znaš zašto? Zato što Albanac peva na način na koji Srbi imitiraju Albance. Pa da. Zato je, nama je dvostruko smešno. Totalni je ovaj Petrući. Nama je 16 krugova ima nam smešnog u tome, jer je stereotip teški, razumeš. Steriliši krudi, steriliši podavi smo se u mačići, pa ne može dovati što je da problem. Ove, Sinis Kesić na kraju emisije skrenuo pažnju na zastavu Srbije, pozvavši sve da nose našu zastavu i njome se ponose, jer su je preuzeli od onih koje nisu dostojni. Skrođe u Pravović dugo vremena gledam
gledam na zastavu i ćirilično pismo kao na simbol nacionalista. Pa ja bi se delimično složio. Recimo ćirilica apsolutno ne može da se prepusti ovaj nacionalistima i fašistima jer je ona starija od svih njih, a ova zastava nekako ne osećam ni kao svoju niti ću to ikad osećati. Zastava koja je došla vrlo kasno u mom životu i ne identifikujem se sa njom, za mene je to samo četnička dvoglava kokoška i simbol antikomunizma i jednostavno negacije Jugoslavije. Za mene je ta zastava jednostavno, mislim kako ti kažem, prihvatam je kao ne ponosim se zastavom Srbije, ponosim se zastavom Jugoslavije no. sa petokrakom i to je jedna zastava kojom ću se verovatno ono ponositi za života. Tako da je malo kasno za mene, ali ovi koji su rođeni od kojima mislim razumem logiku, ali ja nisam u stanju da fejkujem emocije, to je mislim o tome se radi. Dok ćirilica jeste moje pismo koje sam ono naučio prvo da pišem u životu i to je nešto što stvarno je mnogo starije i od ta ćirilica je starija i od nacionalizma i od svega mislim. Pa jes. Dok ova zastava nije starija nacionalizma, pa malo je problem što tu zastavu jesu doneli srpski nacionalisti sa nacionalističkim tendencijama. I zato mi je teško da se u nju uživim. Znaš. Ali ovo, nije teško. Razumem predlog i podržavam, ali kažem... Ja razumem ne mogu da će to biti zastava, moj klinac, razumiješ? Meni možda, to jasno. Ako potrebe. Moja zastava je ono, ove, jugoslovenska zastava iz prostog razloga, zašto sam, on ima 13 godina kad je se zemlja raspala. Mislim, tako da, to ti kažem. Što tiče, već sam ono, formiran bio i imam himnu, imam sve. Naravno. Nikada mi Bože pravo neće biti apatridi, nikada nemamo svoju državu. Nikad mi kokarda neće biti simbol ni vojske ni države, znači to je jednostavno za mene neprihvatljivo. Nemam nešto sad kao da se konačno aktivno bunim protiv toga, samo jednostavno ne osećam to kao svoje. To je to, mislim. Pa to je, stvar ne možeš fejkovati sad da ti je ono naš kao nemam, ne radi me Bože pravde, radi me Hej Sloveniji, iz prostog razloga što sam formiran tako. Razumem da nove generacije vole Bože pravde, da to nije. Nemam, ima. Ama baš ni jednu prijatnu emociju vezanu za Hej, za Božu pravdu i ovu zastavu. Nijednu. Sve ne. Emocije, to je država koja pokušava da me povredi i ubije. Ono, SFR Jugoslavije to nije pokušavala, ova jeste i zato je, jednostavno, ja sam na maršu pičku materijom sa državom Srbijom, živim tu, poštujem zakone, sve kako treba, ali ne volim. Ne volim je zato što državu Srbiju, volim zemlju, ne volim državu. Znači, apsolutno to je to. Znači, volim svoj narod, volim sve ljude koji ovdje žive, volim zemlju, ali državu teško da volim, pošto država apsolutno mi nije dala ni jedan razlog da je volim. I to je to. Da. Ove, 100% se slažem s Daškovim stavom u ćirilici i zastavi, pri tome boje na toj zastavi su najružnije crvene, najružnije plava od svih crvenih i svih plavih. Naša zastava je naopačka ruske i zato me nervira. Kaže, ja se iskreno gnušam i plašim te zastave i crkve i svega što ide u 100 ljude koje vidim sa zastavom ili da se krste kad vide crkvu zaobilazim u širokom luku. Sve isto, apsolutno. Moguće da sam već obolio od predrasude i da se to već ono, da je to otišlo daleko. Jeste, ali razumeš, mislim, ja stvarno, ja sam, šta da radim? Znači, ja sam čovjek koji duva u jogurt, razumeš? Ma ne, ima tu smisla. Ljudi koji pokušavaju da... Čovječ, imamo ti ja isti osjećaj što ga tiče. Ja pogledam kad vidim čirilični komentar, odmah sam i u startu imam gard, razumeš? Što je potpuno pogrešno. Pisao sam to jedan tekst, moram pronaći. A to je jako pre 10 godina sam pisao tekst, ono In Defense of Čirilica, pusti dalje stojim iza svake reči u tom tekstu. Zato što, kažem, azbuka Karadžića Vuka je blago ono čovečanstva, razumeš, i to je jednostavno ne može se prepustiti ovim kako se zvali, ovo je simboli donešeni koji su doneseni jednostavno naš ove simboli jeste dona nacionalistička država, znači u cilju nacionalizma. Tako da teško će se onda pretvoriti u građansko društvo sa time, ono znaš. Pa teško. Teško. To biće jako mukotrpan posao, može da se pretvori, ali je potrebno jako jako dugo vremena i to je onako malo obeshrabrujuće. Evo prošlo se. Ajde. Maj 31. je, verovali ili ne, dragi moji prijatelji, 151. dan godine po Gregorijanskom kalendaru, dok rekao da imamo još 214 dana, 31. fucking maj, ja sedim u sakovu za elegantan. Jebote, znači, pogledaj. Sedim ovdje ovako elegantan. Ti sediš ovako bučan, stvarno novembarski outfit. Dobro, dolazi su mi kratki pantalone da održavam sebi iluziju leta. Ja ne znam, ja ne vidim to, ono, baš je ono, iluziju slobode držaš festival. Pa da, držam iluziju leta. Ja kako treba se zove? Ne znam, znaš kao, stvarno, mislim, besan sam na maj. Gde nisam? Ljud sam na proleće, jebi ga, i na druge bendove. No.
tog tipa. A, kaže ovako, meni... Svetski dan borbe protiv upušenja. Da, kaže... Recite ne da pušenju. Kaže mi protiv kojeg pušenja? Protiv Sarajevskog ili protiv... Uvek protiv Beogradskog, da, naravno. Protiv Everything goes against Nele. Moram da kažem jednu stvar, samo jedan i drugi imaju sranje pesme. Jednu imaju sranje bolji čovjek. Ali je da se je bolji čovjek. Bukvalno da me pitaju i da me pitaju što mislim o sukubu da, Seje. Rekao bi, obojci imaju sranje bendove koji nisu kurca dobrog tona da. Napravili nakon raspada. Žao mi je i Jugo 45 i Phil John, viška, sve to bulja, ne bulje, se lažemo, bulje, bulje, sve to bulja, naročito je bulja, pa jeste, slušaj ovako, sve to bulja, a naročito je bulja Beogradsko, zabranjeno pušenje je dno dna. Da. Sarajevsko, odnosno Zagrebačko, zabranjeno pušenje je nešto malo bolje, ali i dalje teška bulja, da. I ono, neprijatno, bez veze, cringe, a jedino valjaju zajedno, kad već nisu zajedno, ne treba ni jedan drugi, nimaju taj bend, a se ja sečno je sto put bolji čovjek. Da. To je moja presuda. To je moja presuda. Ovi, događaj, pa ne, to je da, tako, to je tako, to je tako. That's reality. Nijeme, ne, ne. Događaj na dan 31. maja / svibnja. Mm-hmm. Počinju 1793. kod mene. Mm-hmm. Hapšenjem Žirondinac u Francuskoj počeo vladavina jakobinskog terora. Živeo jakobinski teror. Ja živeo! Još jednu stvar. Mislim, treba, no, u redu da se je seksan ima taj band tamo. Sa, mislim, naš, ne, žao što je to za treba napraviti novi band, da se zove nešto novo i da sve... Pa treba, da ne, ove, jednostavno da. Da nema taj teret, znaš, kao meni je super da... Vidi, po meni, band može da promeni bilo kog člaka, ako je to dogovor njihov, ako je to, znaš, ali kad, kad band tako pukne, razumiješ, kad se raspodeli, ono, i sad ti onako ostaneš jednostavno, treba napraviti novi band, da budeš, mislim, ja razumijem da njihova ideja bila ta da je mnogo teže početi novi band komercijalno, no, treba živjeti od toga, razumiješ, on ne zna drugo, ništa drugo da radi u životu. On mora da ovaj, kako se zove, da jednostavno ono mora da zaradi nečega i zbog toga je to radio. Ali jebe ga, neka treba umetnički integritet staviti. Ali ovaj moment da mu je... Ben bi meni već mnogo bio... Te, na primjer, ta stvari, Jugo 45 i Phil John Viška i to sve i Karabaje i ostalo, meni bi to sve bilo neki dobar novi sarajevski bend. A pošto ima, a pošto ima težinu, a pošto ima te, znaš zašto nije dobar, zato što si naviko si na grandioznost, na genijalnost zabranjenog. Ne, on nije. Ne, ovo nije to nivo. Nije dobro, razumeš, jednostavno. Dobro je za neki drugi bend, nije dobro za zabranjeno pušenje. Da. Jugo 45 je ok pesma, ali nije pesma zabrano pušenje. Ja sam mi sve teško hladno pivo, ja ne znam kako to pa dosta dobijem. Je hladno pivasto, da. Da. Ja to ne mogu. Da, da, smrdi na usta, ali hladno pivo. Jako je, jeste. Jako je. A svako hladno pivo je ustalo. Pa fali, fali. Da, ne, ima, ima taj, ono, fali. Apsolutno si u pravu. Ne, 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 to je tako, oni rade samo kao komplet, kad više ne mogu da budu komplet, ne treba nijedan drugi da rade to. Pa da, ako sam funkcionisno, nešto, to ko su kao i nadrealisti bez ove ekipe nakon rata. Jadan je nadreality show, jadan je ovaj, kako se zvalo, Neletovo. Pa nadreality show je Neletov, ne? A kako se zvalo ono, ovaj... Da je Gvero igrao na početku. Da. Kako se to zvalo, ne? Pa to je na reality show. A kako ne? Se zvalo za Sarajevsko? A Bosansko je bilo... Zenitom? Ne znam, isto nešto. Nešto na reality... Da, ne mogu se... Ne imam pojma. 1793. Hapšenjem Žitov Zrak. 1809. Osmanlijska vojska porazila srpske ustanike u Nubicu Čegru. Da. A Nubicu Čegru je važno što je Sinđelić se digao u vazduh. Ovaj sa skladištem baruta da da je bi ga da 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 ljudi da ne naprave bubanj. Ne, pa digo se zato što je shvatio da Turci dolaze i da će zauzeti o veliku količinu džebane, žrtvovao je sebe, bogom izginulo je to puno junaka. Izginulo je Turaka. Da, da svega je to bilo. Znači, ali ogromna eksplozija. Izginulo je jebiga i naših. 1859. Jeste, pa kažem ti, junaka dosta izginulo. Ovi, ne znam da bi tu svako rekao, je, brate, čekaj, bolje se povučemo, pa neko ono tu. Njih pitao. 1859. Počeo da radi veliki sad Big Ben na kuli britanskog parlamenta u Londonu. O yes. Bože, koliko sam puta u senci Big Bena. Nikad guzio. Žene ljubio, sebe guzio. 1902. Da, čuveni Big Ben koji je visok, koliko je visok? 100 metara jedno, ja mislim. Da, mislim, nije 100 metara. Jeste, jeste. Jeste metara. Jako, jako visok, da, da, da. Sad ću dokaći moju sliku pod Big Ben, jer to meni je jedina Amerika. O, hiljadu... Big, ne, ja nisam nikad bio u Londonu, vidiš. E, da ti pričam. Ajde, a ti izvoli. Se ne ložiš, ne mogu ja tebe da jebem tako kad ti ne ložiš toliko u London koji ja nijem. A ložim se ja na London, kako ne jebem. A ja svako malo u Londonu, ja mladine, ja sam mnogo više živeo. Mnogo više sam ja živeo u Engleskoj nego ti u Americi. Ha. Pa jesi, ali to se ne računa, računa se kad se bude mjesec dana. Ne računa, pa bio sam mjesec dana jednom. Kada si bio mesec? Kada si bio sam 21 dan u cugu. E, a po, a svako a, malo. Mora slaga Daško. Sada ti kažem. Evo ga Daško, šta će sad slagati? A nije, ja sam probao više vremena ukupno u Engleskoj nego ti u Ameriku. I to računam. Mnogo više. To se sigurno računa. Pa računa, računa se ako si mesec dana bio u cugu. Nisam platio račun i ti nija. E, u stvari, imam nešto. Imam. Nisam platio zašto stani. Nisam mogao. Stani. A ne zato što nisam želeo. Tako da znam. Tako da, staro pravilo. Nego imam nešto, imam dobar dokaz mog engleskog. Dan sam započeo dopunjavanje mog engleskog broja.
da uplatim sa kredit da mi ne bi isključili karticu. Imaš engleski broj? Imam engleski broj. You can reach me on my UK number. Ali Lebara. Nisi... Znači se provider? Lebara. Ali nisi Lebara se zove provider. Da bi otišao u Ameriku ili u London, moraš imati par. Dva sata na rukama. Jednom na kojem ćeš imati vreme u Londonu, drugi kojem ćeš imati... Ja to rešavam sve. Tako što moj sad pokazuje dva vremena. A gde pokazuje tvoj sad? Ajde, čekam, digitalni imaš... Zato kad popiješ, onda pokazuje dva vremena. Ne, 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 staviš kazak jedno vreme, digitalni ekran drugo vreme. I podesiš zakup, ali nisi podesio. Zato nisi kako nisam podesio? Nisi, ne, zato nisi... Zato sam ja digitalno pokazio London. Daj da vidim. Evo vidiš. Sad mi pokaži, e. možda me slažeš. Ono, ju ljudi, kako ti ne znaš šta, ja sam, čovjek, ja sam Londonac. Ala, laže ovaj čovjek. Ja sam Londonac. Sunce, ono, moje... Hajde nek dođe neko drugi do kraja emisije, evo još dva sata. Ono, e, ja ti, ne mogu. Krivo ti što sam stari Londonac. Nije mi krivo, navijam za tebe. Svi, znaš tvoji, dobijam vizu. Svi tvoji uspesi su mi moji. Znaš kako dobijam vizu. Dobar dan, izvolite vizu. Ma ja, ja se radujem za tebe, za sve to. Znači, ja ni... Ti se radeš, ti je taj organ. Ja se radim, nego ti to ne možeš da razumeš. Ja. Zato što si zavidno ćelavo govno. Ne, ja sam sto puta zavidno manje ćelavo govno i crni stinis. To je kako si da, to da si ti bolji čovjek, to je urbana legenda. Nije to urbana, to je ruralna istina. To je ruralna istina. Ruralna istina je suprotno od urbane legende. To je ruralna istina, prijatelj, ovdje se daje čovjek. Molim te. A da si ti zavidno govno, moraš to je najveće. Ruralna istina jako dobro. Da. Moraš čekaš nešto, da se neko saplete u inostranstvu. Čekaš da čuješ kako sam ja bio jadan u Americi. Tako je. To nije tačno. A to se jednostavno nije desilo. To apsolutno nije tačno. Zato. Ali moraš da napriši epizod upravo da je ruralna istina. Pa to ješte ruralna istina. Mirom u Vereningu. Mm-hmm. Vereningingu. Šta je ovo u pičku? Vereningingu. Završen je drugi burski rat u kom su poginuli. Mm-hmm. Poginulo 5774 Britanci i 4000 bura. Da, veliki viš rat bio. Mm-hmm. Buri su inače holanđani koji su holanđani živjeli Transvalu, da, u Južnoj Africi, odnosno kolonizatori. E da, ali su onda njima, to su pobedili su Englezi, ali oni su preuzeli od njih Natal, Oranje, Transvaal i Cape of Good Hope i osnovali današnju Južnoafričku uniju koja je bila britanski dominion. Pa posle opet nešto, sad bih zaboravio sam kako to išlo, uglavnom sve do 94. kada je postala normalna samostalna zemlja, se vukla između Holandije i Britanije. Mnogo mi i dalje to ozbiljan britanski uticaj kao i svuda. I uopšte evropski uticaj, naravno, pa, kod koga su pare? Pa morate shvatiti, u Africi je loše zato što Evropa želi da je bude loše. I to je to najveća istina. 1916. Još jedna ruralna istina. 1916. Odigrala se bitka kod Jilanda. Najveća pomorska bitka u Prvom svjetskom ratu, u istoriji pomorskih ratovanja. To je bila najveća i poslednja pomorska bitka velikih površinskih flota, vođena na relativno uzanom bojištu, brodskom artiljerijom kao glavnim oružjem. Jeste. Mislim da su tu... To je bilo 1916. Tu bi trebalo da su Britanci pobedili Nemce, je li tako? Da. Ako se ne varam. Da, u Bahreinu pronađena nafta, to je prva nafta u arapskoj zemlji. Mm-hmm. I od tad konačno počinje dobro biti Arapin. Bahrein, luda telo mojim. Mislim, nije dobro biti Arapin, dobro biti arapski vladar. 1938. je prvi put prikazan film na televiziji. Znaš koji je bio prvi film prikazan na televiziji? Return of the Scarlet Pimpernel. A, povratak Scarletne vidovčice. Vidovčica? Da. Šta je vidovčica? To je životinja. Vidovčica nije, mislim, neka biljka. Ček da vidim. Šta je vidovčica? 1939. Danska je s Nemačkom potpisala pakt na napadanju, trajao im i cele godine. 1961. Južna Afrika proglasila republiku sa ovim, kako se zove... Biljka, pa vidiš. Biljka. 61. Južna Afrika napustila britanski Commonwealth, to je ono što ti rekao. Ono, kao i ovi ludaci... Nikakve slatke. Da. I lepa petokrake ovi. Pa lepe petokrake. 1969. Poslednji Čiravoz prošao kroz Derventu prema Bosanskom Brodu. 69. je otišao i odneo Pujda. Odneo pujda. Možda i do Tuzle, a možda i na kraj sveta. Sjera ti ta uskotračna železnica stara. Mm, pa to je ono što, je, ovaj, što postoji u Mokroj gori. Sad postoji kao mala zatvorena. Kao na Vet Mountain. Ovo je okrugla ova, kako se to kaže, zatvorena, kružna. Pa ovo što ja pravim Antonu i Feđi. U Lisabonu potpisan mirovni sporazum u Angoli, njihovoj bivšoj koloniji, 92. organizacije Centra za antiratnu akciju. Održane su u Beogradu demonstracije više desetina hiljada ljudi. Da, iznad je crni flor dug 300 metara. To je bilo saočenje sa žrtvama rata u Bosni i Hercegovini.
Da, tu su ove, to je Mir, brate, Mir, Rim, Tuti, Tuki mm-hmm. i ostalo, masakar u Brpolju, kod Sanskog mosta 92. Yes. E, Dražen Erdemović priznao pred Međunarodnim sudom za ratne zločine u Hagu da je učestvo u masnim pogubljenjima muslimana u Srebrenici. Mm-hmm. Ta je, to je potpuno ludaštvo, to je bosanski Hrvat koji je bio, se našao u vojci Republike Srpske, koji je bio jedan od baš egzekutora. Znači, sećam njegove ove, odvratne ispovesti kada kaže, ove, da, kao mi smo ove, jednom trenutku nam se raspao mitraljez koliko smo streljali. Raspao se, pregrio se i on kao raspao se i nekog se prilike, ono, onaj što je pucao se opekao. Ono. Jeba, bilo je žrtva na sve strane, što bi se rekao. Znači, ne možda reći. Ove, Ukrajina i Rusija potpisali sporazum o strateškom partnerstvu 97. How is that going? Pa je onda... Ove, Što bilje prve agente FBI-a, veteran Robert Hansen, optužen za špijunažu, izjavio da nije kriv, američka vlada optužila je Hansena da je 15 godina prenosio strogo povjerljive informacije Moskvi za sumu o $1,400,000 i određenu količinu dijamana. Da, lik je radio od kraja hladnog rata da bude kao sovjetski špijun je bio, a kasnije nastavio da bude ruski špijun. Mislim, i prešao iz KGB-a u FSB. Bio je treći u gradu Marfiju, Severne Karolini, uhapšen je Rudolf Uzunić za postavljanje bombe na klinici za pobačaje. Robert Rudolf, klubu sa homoseksualcije. Da, neonacistički kreten koji je bacio bombu na, i na kuću jednog ovaj lekara koji je ginekologa. Pa je onda sletio na aerodromu Charles de Gaulle, Concorde ovaj, otišao u penziju 2004. Tako je, posljednji let Concorde. Ne znam da si slušao pesmu od ovi atomskog skloništa. 2011. Ratko Mladić je izručen Haškom tribunalu za zločine na prostoru bivšeg Jugoslavije. To je stvarno prošlo 12 godina tada. Da. 2012. Tomislav Nikolić inaugurisan za predsjednika. Čekaj, od Ratka Mladića hapšenje je prošlo 12 godina. 12 godina. Taj tamo smrdi i truli već 12 godina. Da, mi ne možemo. Nadam se da će još 12 minimum. Batjar! U 8 sati i 12 minuta slušali smo Ukrainians. Ovo zvonimo sad kad sam zaboravio da stavim sluške na vreme, čuo sam koliko ponovno, čuo do pola ulici čoveče. Ovaj, ma ne čuju, zato što je... Što je više nego na ovo radio na prizku. Čujem do pola ulici. Nisam što je bacio pogled na ovaj, gledao sam kako mi utero Jarvis Cocker ovaj, iz Nedavima Beograd. Da, reci kako je Jarvis, a? Jako je sladak. Jako dobro, bilo što mi rekao skupstveni i kaže, dobro je, čujem da na Pinku ima naučno popularnog programa. Da. Kad Jovan Jeremić stavi naučar, onda je to naučno popularni program. Koliko je to dobro je. Čekaj, kad su se smeli garanti naprednjaci. Znači, garanti su se smeli. Su fazon mega dobar. Ono. Da. Moram da kažem da su i naprednjaci nekad znaju da provale takav fazon. Pa, znači, to se desi jednom u hiljadu, pošto su prejedni. Ali jedno neko provale nešto što je jednostavno smešno. Koliko god si ti bio jebiga meta fazona, smešno. Dobro, na bodu nekad, ali čoravo koliko na bode zrno. Nije baš da imaju. Nova zabranjena pušenja su deca razvedenih roditelja. Svi ih i sa željenjem slušaju i pravi iluziju da je sve u redu. Vid male ovce, vid ovčice. Vidovčica. Kako se kod nas zove vidovčica? Imali mi neki... Pa će sad si malo prepročita. Ne, rekao sam samo da je vidovčica. A da, vidovčica, da. A nisam znao, ne znam kako mi je, da li mi imamo neki naziv. A to je hrvatski? Mislim da. Ali možda sam ja utrebu da je hrvatski. Ove, kaže, Phil John Viška pesma mi jeste genijalna i stegne me u grudi kad je čujem, valjda zato, dobro, meni nije. Ne, moguće, vas radi posao, mene, nemam pojma, meni ne radi. Sve seksa nepriznat, lične nepriznatog sina Dina Merlina, pa nešto, oni su vršnjaci, ne možda bude sin. Ne možda. Bukvalno vršnjaci. Ove, meni oni, bre, meni, ja sam mislio kao klinac da su oni i Nele Burazeri, meni su oni ličili. Ja sam ćirilicom počeo da pišem da bi nervirao srbende i nacionaliste. Ja sam nova generacija, mrzim Božu pravde, htela je da me obori na godinu za muzičku jer sam odbio da pevam to govno od pesme. Pa onda kaže, Daško, a koji je tvoj predlog za ove simbole Republike Srbije? Pazi, ne Jugoslavije, nego Srbije, to ti je što ti je. Pa ja uvijek kažem, zastava Srbije bi po meni trebala da bude ova trobojka, znači tako kako jeste, samo, znači da u sredini samo štit sa 4S. Znači samo taj štit. Kao što su napravili ovu izmišljenu zastavu Vojvodine, jednog stara tradicionalna zastava. Yeah. Ono što bi znači samo crveni štit sa belim okvirom i unutra na belom belim obeli bela četiri ocela, to bi bilo super zastava bez orlova i kruna i pički materini. Samo taj štit i da bude na sredini. Ove kokoška nije na sredini, ona je malo na levo. Mm-hmm. I himna Bosne i Srbije. Da. To bi bilo super. To su već nešto na koga ti kažem. Prvo što su to po meni ono kao simboli koji su najduže u upotrebi, tradicionalni su i o, mislim ta heraldika se stvarno ono ponavlja još ne znam kojih vremena, ta četiri su konstanta manje više na zastavi. Orlovi su dolazili i odlazili, zavisi kako ko je bio, ali ovo je stalno, pazi, ovo je bilo i na grbu Socijalističke Republike Srbije, 4S, razumeš. I Bosna i Srbije je prava himna. Znaš, ono, Bože, pravda mi nije himna, nije himnična pesma.
neka neka tužbalica onako molitva tako sva ni no Bože dajem pravdi da li vučemo na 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 građansku ili na a na, na... a Vostani Srbije je prava prosvetiteljska himna to je ono što to je enlightenment, enlightenment anthem razumeš Niko, to je prava naša... želi da ovde sunce sine. To je, to je himna koja komotno mogla bude himna Francuske revolucije da je tamo napisana. Bosna I Srbija je, je prelepa pesma. Znači, to je želja da, yes. želja da Srbija bude progresivna, progresivna bolja. Bolja. To, je. To je oči. I nekako je, ima taj isto kao I Hej Sloveni, ima to, nema, nema to kukanje I nekakvo moljakanje, nego je kao fuzonu ono, popravimo se sami, uzdignimo se, budimo bolji, razumeš, kao to mi je dobro kod ostane Srbije. Mislim, ja bih ga Dositelju je napisao, šta ću više ti kažem. Ono. Napisao je najbolji, naj, najznačajniji Srbin svih vremena. Tako, tako da, Ove, pa onda ovako je vidova trava, vidac ili crvena ovčarka se zove kod nas e, crvena ako se sve ovo izmislilo trava. Super zvuči Ove, molim te nije po meni nego po mom mišljenju ja. Kad bi ovo bilo mišljenje Ove, Če. Nemojte reći, po mojom mišljenju zvuči pretenciozno po meni, ali zvuči lakše, lepše. Šta ko je? Po meni? Po mom mišljenju, to, odmah, to je odmah... In my opinion. Da, jako je. Well, ali... according to my opinion. Sla, da, da, zvuči kao da bi trebalo kreći nešto jako pametno. Da, da, Šta kaže, da, ne da, može ostani Srbije, jer ovdje mračnjaci da si te mrze više nego Maksa Lubovića. Pa da. Lepo je mlađe kazu za krompir. Da. Ove, Hvala, dragi ljudi. Hvala. Da, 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 to sam da, da. Baš moćno rekao. To si čoveč. To što sam, ako, sam uzeo ako, ako umreš mlad, posadi mi na grobu samo krompir. Samo krompirin. O, ja bi, ne znam, s obzirom sam 3 sata prije toga ovdje gulio sa tobom I onda nastavio da, da. Putem Beograda I tamo još 3 sata jednostavno. Ja, large, large ja umem gulit. Samo da large znaš. Profession. Krompjera. To je dobro. Ove, u, zaboravili ste složna braća. Taj proto trash raspadnut od zabranjenog pušenja I nju primiti se I, I top liste na realist. Apsolutno ste pravi. Da, da, da. Ko ne zavadi. E, nema. Sad nije ni po mom mišljenju, nego prema mojem mišljenju. Prema mom mišljenju, da. Ovi, mladene, da li si spremni da te odvedem na rođendan jedan dobar? Ja bih krenuo do rođendan 1773. Kod... Nažalost, ja mogu I pre toga te voljeti. Volim, volim, zašto nažalost? Zato što sam umoran. Putujemo kroz vreme. Rođendan. Kralj Portugala Manuel, prvi rođen je 1469. Mm-hmm. A onda izvoli. Nikad nisam bio u Portugalu, tako bi volio. Pa zi mene debila koji sam bio u Portugalu, nisam bio u Lisabonu. Sam valjda jedini čovjek odavde koji je dobio. Bio si u Portugalu, pa šta? U, kom u Maderi u Gimerajšu. Neka si Gimerajš. Pa ja sam uspio, da tek iz trećeg puta, tek iz trećeg odlaska u Francusku odem u Pariz. Da, dosta, ja sam bio u Francuskoj mlađu, tri puta I nikad nisam bio u Parizu. A pazi ovo, 7 puta u Italiji nikad u Rimu. A, šta kažeš za to? A svi putevi vode u Rim, vode moj. Italiju sam prošao uzduž I kopa. 7 puta u Italiji nikad u Rimu, to je stvarno treba uspjeti. Bio sam I na jugu I na severu, nikad u sredini. Da, moraš, zato što, ti ja, brate, zato što nisi išao po svim putevima. Ja sam samo pa išao sam svim putevima, nikad nijedan me nije odbio u Rim. Nisi, morao si išao po svim putevima. Jedan kad ješ svim putevima, onda išao. A ide, našo, ovi ko saveznici u Italiji, našo, ono došli, pa stigli brzo u Italiju, onda dugo do Rima. Da, svaki put vodi do Rima I svaki, pa, je, svaki je... Ja si gledao u Indiju. Zasud bombama, čuvena, znaš. Da, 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 svi putevi vodi u Rim, svi su minirani. Minirani, da, da. To je ovaj... Neki američki... To je ovaj Omer Bradley, koji se mogu sveti. Neki američki general. Da, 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 jako je dobro su sad probili, završili su one konačno Anziju koji im je traje 4 mjeseca su tamo ginuli ko budale, a probili su onu Gustav liniju, znaš, sad se to dešava u godini. Čekaj, onda znači su sašili I Monte Cassino ili ne još? Da, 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 da. Jesu, nema, prošli da, da, Monte Cassino je bio uslov da pukne Gustav liniju. Jako dugo nisam to slušao. Kako ja. Nisi ovdje? Mlađo, meni to je tu, ali meni, ja ne mogu u subotu uveče legne da spavam ako nisam to pogledao. Bukom, ne znam sve ću raditi kad se prije sljedeće godine završio. Ja, subotu uveče vam pišem za ponedjeljak, izvinjam se. Znači, apsolutno, sve može, znači, može I I flipper I seks, ali moram. Vratit ću ja sebi, vratit ću ja to sebi sve da preslušam. Ja nekad random. Ti si stao to... davno u 43. Jel da? Jesam, yes, priznajem. Ali sad ti lepo, sad možda divljaš, možda gledaš po 5 dnevno. Ne, treba mi 5 dnevno. Ja bi to gledao kod jajna otpadno, da. Obožavam, obožavam. Yes, divno je. Obožavam. Divno je. Ove, I šta sam ti te reći? E da, povećao sam im, ove, čisto da znaš, ajde da odobriš ove, kao, kao drugi partner u preduzeću, povećao sam im na 10 evra. Ove, kao, na 10 dolara. Na 10 dolara sam im povećao Patreon jer im treba za produkciju D-Day. Zaslužuju, čisto zaslužuju. Ne Možda nas pomenu tamo u onome weekly epizod. Nisu još, jebute, Oscara su 2 puta pomenuli. Stvarno? Koliko im taj daje, jebute? Wow, Oscar Bog. Koliko ti daje 2 puta, 2 puta su ga pomenuli u emisiji. I treba da ga pomenu, treba da im dodelimo Oscara. Da. Da, za trajno. Za pomoć. trajno.
kao pomoć. 1819. rođen američki pisac Walt Whitman, jedan od najznačajnijih pesnika američke zemlje. Eseista i novinar, pre svega, to si zaboravio da kažeš. Ja se izvinjam, Don Amici, američka glumica i komičar. Izvinjam se, bez glumica, glumac. Don Amici, Don Amici, dupete smiče. Don Amici, dupete smiče. Charles Greeley Abbott, američki astrofizičar, pa St. John Perse. Kako je Ida Prester toliko, 24. godište, a tako lepo izgleda? Kako je to malo? Ko je tajna kose ove... Ida Rina. Ne, Ida Presti. Ne pre, Ida Presti. Ovo je francuska gitaristkinja klasične muzike, 24. godište. Preminula 67. Znaš da su se zapalili prsti u gitaru? Da, neko našli su. Našli su nije mogla da jede, umrla u gladi. Nije mogla ništa da uredi. Nije mogla da opere ruke i umrla. Rođen Renije od Monaka III. Renije Grimaldi. Ljuba Tadić je rođen 29. Svi znamo Ljubu Tadića po nekoliko najkultnijih rečenica. Prva psovka. Prva psovka u jugoslovenskom filmu je bila njegova. Kako Drino dobro, jebem ti. Kako dobro ga imitira Žarko Laušević. Da, odlično ga imitira. Odlično. Presmešno, svakšta. I na probi, i na probi. I na šamara. Probi kad ga šamara. Da, 1930. rođen Clint Eastwood. Clint Eastwood ima znači 90 i... 93 godine. 93 godine. Kažu, ljudi su zabrinuti, nisu ga vidjeli u javnosti mesecima. A ja sve nešto mislim da čovjek snima nešto, neko remek djelo poslednje. Ne, više ne snima, ja mislim, mislim da prestao. S neki, neko rediteljsko remek djelo za kraj, a? Ma nije, sad je jako mater, sad u kolicima ide i gazi ekipu koja je malo, malom kinezu ukrala auto. Clint Eastwood. Obožavam Clint Eastwood. Clint Eastwood, znači, može da jebate... Ja tog čoveka bukvalno delim, delim mu njegove životne periode, pošto ga pratim čitavog života isto, da, i sve ih volim na poseban način. I ništa ga ne razumem. Znači, kad je, kako to sve on uspeo? No? Pa zato što je Bog. Kako to? On je neki... Znači, prvo kad bi mogao da vratim vreme, vratio bi se na njegovo snimanje Kellyvih heroja. Tako upoznam, da. Na Petrovaradinskoj tvrđavi. Da se zajedno skinemo kupaće gaće. Na, da se skinemo i da budemo frajeri. I da vozimo, što on tamo nešto dovezi, neki super auto. Onda. Ma car, mislim da je vozio, ne znam što, vozili su oni tad. Ali mlađi, ono kao moj čali, njegovi prijatelji su se družili s njima. Pa da. To su isto doživjeli. Kako to da, dobro. Da. Televizija Novi Sad je, ono sve živo ljudstvo družili tamo. Družili se Clint Eastwood. Da, družili se, cugali s njime tu. Znaš gde su bili? Da, Tvrđava da, i Norcevna, kako se na sadašnji Norce. Odmarali šta elektrovojvodine kod Tornja. Pera Čehova. Clint Eastwood je spavao na Fruškoj gori kod pa Tornja. To mladi Clint Eastwood. Mladi Clint Eastwood, da, paca, da, Kelly. Kada su, ovaj, kada su snimali tamo, pošto je tamo, tamo u tom filmu je Pera Čehov bio kaskader, pa mi onda on pričao kako su, da, koji deo... Znaš koliko to bilo statistika? Pa da, ne znaš koji deo je on tu malo, što se kaže... Dotegao? Pa malo ga dodaškio za potrebe intervjua, ali nema veze koji god je, moćno je. Znaš, kad objašnjava kako je dobio, pošto on igrao ovog, ne znam u kom, da li u 12 žigosa, nije tako negde igrao ovog od Teli Savala se pa nije mogu da 12 žigosanih nije kod nas pa nekog u nekom filmu gde je ovaj jeste bio. Kod nas nije onaj potpuno dežavni televizijski 12 žigosanih onaj novi zadatak za 12 žigosanih to je bulja ali lupio se za 12 žigosanih znači nije tačno nešto je možda mogu mogu je u zamak negde u zamku zamak, e tamo zamak da. Pa je onda pričao urbanu legendu kako mu je ovaj dao njegov ovaj, kako se zove, Mercedes koji je bio kabriolet. Evo preterak. I to on može da mu kupi ne znam gde vino, garant laže, ali tako slatko. Dobro, dobro, dobro. Te priče. Da. Znači, a rođena je Rada Đurića. Da, da. Joj, majko. Mrzim, meni mrzim. Rainer Werner Fassbinder, 1945. Tako Fassbinder, mislim, odličan. Tako, ta, i tako, pogledajte sve njegove filme. Tako imam problem s tom ženom čitav život. Ona, otvratna je, mrzim je, bre, otvratna. Da, da. Što je bila ona vrlo natoškinja tamo da, početkom 90. Da, jeziva. Rođen Thomas Michael Moore, poznati kao Tom Berenger, glumac, pa je rođen... To obožam Tom Berengera. Da. Obožam Tom Berengera. Brooke Shields, 65. Voliš Brooke Shields? To volim i nju. Znači. Tony V. Cetinski je... Ovaj... Brooke Shields je bila dijete... Antoni Cetinski. Ona je prošla kroz pakao tog gdje, mislim, Slavko Štinjacizma. A posle je glumila, posle plavila godine glumila na seriji koja je išla kod nas uveče. Da. Humorističkoj, ovaj, u albanskoj pesnikinji Susan Sadenli. Da, da, Susan Sadenli, Susan, a ne... Sadenli, Susan. Da, ima ako ja to... Ja da zvuči kao neko ono zatvoreno. Ja to mi nisam želeo da gledam. Teško. Baš ali, treši, meni Sadenli, ali... Susan, Sadenli, Susan mi je totalno utamničena pesnikinja s Kosova. Ne? Ali se izvukla, ja, izvukla se ona, razumiješ, iz svega toga. Izvukla se ne, jako je zajebano to kad si kao dete kad dobiš sve to. Znaš, kod Drew Barrymore, znaš, sigurno je to bilo problema sa svim. Colin Farrell, 76. godište. Pa onda Nikola Lončar, Jugoslav Vasović,
Colin Farrell odličan glumac. Jeste, i Milo Čajić plivač 84. godište. Umrli je danas. To nešto ga koji on je lik što ga je napao Lubeničar? Je li nekog plivača našeg napao Lubeničar? Ne, znamo, ovo ti je Kosovo i Srbije čuvi. Ne, to neki... Pomešao sam, mislim nekog Rusa. Ja znam samo za Nađu Higlovi. Naravno. Nauko bi kapit. Sirota žena, po čemu to poznata kod nas kretenja. Mm. Umro Petron je oktanski gonič Maksim, 455. zapadnorimski car. Jacopo de Mario Marco del Tintoretto, italijanski slikar. Da, Jacopo Robusto il Tintoretto. Friedrich Wilhelm I. Pa onda Stevan Sinđelić, to je ovaj što roknu u Barutanu. Josef Haydn, kompozitor 1909. Ne znaš, i njemu su isto zatvorili prst. Vatroslav Lisinski koji izgleda kao najčinedonošće ikada. Ja se, ovaj čovjek izgleda kao Branko Radičević koji nije ovaj, se razvijao posle 13. godine. Ti što je Branko Radičević? A ili znaš što nenormalno, ili izgleda kao 13. godine nedonošće s brkovima. Ona. Ma kak. Vatroslav Lisinski jezik. Abel Bonar, francuski književnik, Dragan Laković, umro 1990. Kako umro, Lade? Dragan Laković u vozu umro tako što Zaboravim je ostavljeno od svih. Mislim, kakva laž. Naravno, najče laž na svijetu u blicu. Timothy Leary, 1996. Guru LSD-a. Davor Dujmović. Sam ubistvo izvršio Davor Dujmović. Da, jako mi je žao. Isto glumac koji je toliko mnogo mogao da mu da... Da li je volao sipati u ruku? Da, ali šta se radi jednostavno. Majko Bože, ja se gledam ovaj... Neko je pričao, ne znam kojem, kome je on, na snimanju Složne braće je... Da, sedne, ode u... Ode u... Da, uzeo, kaže, ide samo Kolo, nešto da kupi. Otišao u Skoplje, uradio otišao, se, vozio do tamo, pukao se. Kad cvili kilometražu koji je prešao, znači, za koliko je džanki spremen da ode, ne bili ono... Ne bili se ubo, to je nevjerovatno. Kao prešao 1000 kilometara i vratio se nazad, kao... Vozio 1000 milja, kao on je ružni Francuz u prelepom filmu. Radnog jutra. Aco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm! Sa Mlađom i Daškom. Drugarica Angelina Mojsova i predivna pjesma muzika iz filma, tako to bi trebalo da znači. Muzika dla filma, da, jeste. Iz nesnimljenog filma. Iz nesnimljenog. Aj, čekaj, izvinjam se, i na probi imitacija Steve Žigona. Ljube Tadić, čekaj, Ljube Tadić je drugo nešto bilo. Zna, on imitirao u toj turi? Ne, imitirao je... Batu Stojković je Ljubu Tadića i Steve Žigona imitirao u toj turi. Imitirao je i Voju Brajevića. Jel je Voju Brajevića? Voju Brajevića koji ja ću te ubosti ovde. Ako ti vode pčela pa počneš da otičeš, on će kao ti ga probosti ovde kroz ovo i ubaciti mu ovaj deo od hemijske olovke. Sve mu je objasnio kako se to radi. Šta da radi, da. Konstrukcija po meni je sasvim ispravna sa jezičke strane, kao što je ispravno reći i prema mom mišljenju, ima mnogo jezičkih mitova na kojima smo odrastali, profesorka srpskog. Tako, molim vas, mislim, pre nego što kritikujete moje izražavanje, razmislite se dva puta. Samo to ću vam reći. I, aj profesor kad će vam to reći. Ljudi, ubite me. Ko će dočekati kraj današnje emisije u pizdu? Današnji grb Srbije, bukvalno sr, znači grb jednog socko naroda, smadrljan, jadan, melem za oči na prnjacima. Ja bi rekonstruirao grb sr Srbije, to je bio jako lep grb. Ta plejada grbova, to je sve Đorđe Andrejević Kun napravio. Čovjek koji je bio mega talentan. Da li znate recimo da Đorđe Andrejević Kun napravio i sadašnji grb Beograda koji datira iz Kraljevine? Znaš da to? Sadašnji grb Beograda je postoji još iz Kraljevine Jugoslavije. Dizajnirao ga Đorđe Andrejević Kun, koji je tad već bio proganjeni komunista. On je kralj. Slušaj, najluđu stvar na svetu. On se javio, to je bio raspisan konkurs, običan, znači grad Beograd, u Kraljevini raspisao konkurs za umetnike da naprave grb grada Beograda. Sad imam 50 godina, rekao bi ti konkurac, pa da smemo, ali nemam 50 godina. Imaš 40 godina. Ne želim. Skoro ne može. Još ne. Uglavnom, bio raspisan konkurs i Kun je na tom učestvovao najnormalnije, pa pritom je bio komunista koji aktivno učestvuje u pokretu i to sve. I u vremenu od slanja rada do biranja je uhapšen, prebijan, zbog za 10 stvari, za komunističke aktivnosti. Pazi, i onda stiže jednom da je dobio, da je njegov rad najbolji i da su heraldičari pičke mate rekli. Ali su rekli da je najbolji. Slušaj, razumeš? Onda su morali da ga odvedu, pazi, od njega su iz zatvora odveli na krpljanje, na šminkanje, da ode kod gradonačelnika Beograda da primi novčanu nagradu i kao plaketu što će na izbor i da ga uslikaju za politiku koliko toliko da se vidi nizu. Da ne bude izlupan, da i vratili ga u zatvor. Mislim da ga nisu posle vratili u zatvor, da je deo nagrade bio i otprilike. Ali kao da ne budeš više komunist, naravno da je bio komunist i dalje. Samo što je interesantno, Đorđe Drević Kun je onaj čovek koji je maltene. On je dizajner partizanskog pokreta. Znači, ono kad ti imate ideju o tome kako izgledaju partizani, one grafike, oni crteži kroki. Znači, bukvalno čovek je bio dizajner partizanskog pokreta. Ako
se može reći da Partizanski pokret imao jednog ono lika koji ih je vizualno oblikovao, to je bio on, ponajviše. Kun, definitivno. Da. Predivno, predivno I zanimljiva priča, eto, ovaj vezan. Juče ste pričali o Bad Religion Jingle I ja ga mnogo volim. Ovaj al mi ipak omiljeno mlađi na ali sa uzgluglazdenjem to. Da, da, sa uzgluglazdenjem, da, čekaj. To je remek delo, molim. To mi, znaš da mi se nalazi taj taj mi se da, nalazi. No, posebno bro, da, nije, to je taj u downloads, pa zato ga če, ne, ne... Aj, malo to da sredimo, čoveče. Da, moramo, ne urešit ćemo. Ja tu pokušavam da održavam neki red, međutim, ovaj kolektiv pijenih mornara samo snima na desktop sve živo. Ne, lepo je ovde, unutra nije pretovaren desktop, ovo, ne znaš ti šta je pretovaren. Vide sve tvoje desktop, naravno, posle toga je sve ono pustinje. To je posle toga uzem novi kompjuter. Pa, bukvalno, čovjek upravo nekako je napunio desktop. Pa, nek puši ovaj, sa, šta fali, nikom ne smeta. Sašim u redu. Rešio sam da praktikujem budizam, da se reinkarniram negde u pustinji gde kiša padne jednom u 50 godina, neću više da vidim kišu u životu. Ove, svi ti gramar naciji su najpretencijozniji ljudi na svetu. Mm-hmm. O, ja na Instagramu nikog nisam blokirao, ali onu dnevnu dozu pravopisa sam prijavio zbog false information I blokirao mamu I jebem. Ove, mladene, da li si ti spreman da mi kažeš koliko ćeš godina padati kiša bez prestanka? Kako nisam, prijatelju moj, pa naravno da sam spreman I da nisam spremio bi se, spremio bi se. Spremit ću se. Ovaj. Vreme u Srbiji, profesor dr. Jugoslav Nikolić stoji iza sledećih tvrdnji, a to da je čak 18 stepeni prisutno u čitavoj Vojvodini, uključujući delove Beograda ovaj, sve do Gazele 16 stepeni u Kragujevcu Smederska Palanka isto toliko Crni vrh 14, ali oblačno oblačnost takođe prisutna svuda ima rosulje u velikom gradištu e, kažete mi šta ima kod vas rosulje, sad ću ti kažem, evo, ja imam, ovo, imam rosuljo moja rosuljo, rodina drhtulju tvoju, drhtulju ljubim moju, tvoju čavku opijaj me tim bradatim nihilizmom tvoju drhtulju tvoju, kako ide, tvoje lickam tvoje veveriči krzno Užas. Pročitajte, molim vas, mamu za njene sapi, Milan Komljenić, SPO Pres, 1992. 13, Požega, 16, Kraljevo, 16. Koliko je o tom? Doći vam, ocišite primarne polne karakteristike. Apsolutno. Nakon čitanja. Kršumli I Kruševac, 16, Ćuprija, Niš, Leskovac, 17, Dajčar, isto, Dimešov, 15 I Vranje, 14. Tako je, ljudi, šta da vam kažem, gromovi ubice, ACDC se vidi. Nema mu kraja. Znači, AC munja DC u toku dana sigurno padne, e sad vidite, vi organizujte se da se ne oznojite strašno, a da ne pokisnete istovremeno. Šta je to? Šta je u stvari bodybuilding? Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Evo nas u 8.40. Je li ovo žubel? Ne, šta smo odavljali? Novi se kašiku. Novi se kašiku. Nije žubel, neka kašika što se okači. Nije žubel, da. Nije žubel za odvajanje žumanca od belanca. Separator za jaja. Da. Also known. Dečak ubica iz škole se razlikuje od svih masovnih ubica pre njega. Da, svet da. Takvo zlo nikad nije vidio. Dobro, nije baš svet nije vidio tako zlo, ali Srbija I Balkan I nije, da. U Apatinu potraga za dečacima 10-11 godina. Svi da ovo, pičku, matru, dva dečaka nestala, našli su im biciklo I blizu Dunava. Ja ću ovo jezivo. Ovo je baš ono Stephen King. Potraga I dalje traja, ja se nadam da će, ne znam šta se nadam, ali malo ne znam šta se nadam, dobro. Da, jezivo. Jezivo. Ne mogu te vesti da procesuiram više, znači ne osjećam se dobro. Rekao sam ti, od kada sam im dobio decu, ne gledam više horror filmove. I ne mogu više da ih istrpim. Znači, to je jako sve. Decu znam, da, jezivo. Ne mogu, ne, ozbiljno ti kažem. Decu istrpim. Da. Čekaj, nema što se dešava. Da, mislim, Blic, onako, Blic I dalje ima tu, ima tu super svoju neku strategiju ignorisanja stvarnosti, to je potpuno genijalno. Da. Žena iz taksi je svedočila masakru iz Mladenovca, slagala ga je da je trudna, kako je njenju ne bi ubio, više ima zlatno srce. Onda kriza na severu Kosova Kurti samo što nije propao according to Blicu
Da. Ove, mislim, malo ste se, ako ste imali mogućnost da napravite tu neku varijantu da međunarodna zajednica bude na strani Srba u ovom slučaju, to ste izduvali time što ste napali ovaj KFOR. Znači, apsolutno se ništa neće loše desiti po Kurtija i njegovu vladavinu na Kosovu, nego ćete jednostavno, mislim, sve to vjerojatno služi o tome da se konačno to... Sad, ja mislim, predviđenje su sledeće, moja mudra. Pošto će ovi sad morati napraviti neku vrstu ovim što su ovi uradili. Znači, kosovska policija zvanično Prištine je upala u zgrade, iskoristivši, jel što su već što svi da ližu bulju Vučiću u Beograd, su ovi upali tamo i zauzeli sebi. Ovi su onda kontra udarom njih izbacili tamo i pritom je povređen dobar deo međunarodnih vojnika u sastavu KFOR-a iz NATO zemalja. E, to će sve sad dovede do toga da će verovatno da se napravi neka vrsta privremenog protektorata nad severom Kosova, gde će da se ili Ujedinjene nacije ili NATO proglasi, kako se ili Amerika sama se proglasi za protektora, što će zapravo dovoditi da će ono ostati još tipa godinu dve tako. Država Srbije će definitivno da se skloni skroz i sasvim, a onda će ovdje tu kao budu privremeno prijazno i onda će posle dve godine... Neće se sasvim skloniti nikada. Pa skloniće. Pa dobro, ostaće da zvanično će neće, se skloniti. Mislim, u ovim stvarima... Dobro, dokle god ima kriminalaca, tamo biće i države Srbije. Mislim, to je, ali je fora u tome što je moguće da na ovaj način naš razmontiraju zvanično prisutstvo, polu zvanično prisutstvo. A znaš šta je tamo bitno, razumiješ, bitno je da tamo da novac, šta je bitno Albancima, da novac sa severa Kosova ne odlazi u Srbiju, mislim, to je fora. I ovi će morati početi plaćati račune, mislim, a to će da uvedu ovi koji budu napravili protektorat, mislim, moguće da će, a znaš što je postavljeno, zato što je tam, taj protektorat bi mogao da bude finalna prelazna faza, to još nisu probali na taj način. I od kad su ovi kao čapili sever Kosova za sebe, Albanci su neformalno sa povremenim pokušajima zapravo nisu to dirali do sada. A sad su vas jako zajbali, su jer, ono, mislim, ovo što je Vučić poslao ove ljudi da biju ovaj KFOR, to je jako veliki zajeb. Ajde, mladene, zaleti se. Ajmo, skok. 3, 4, sad. Ajmo. Alarm sa Mlađom i Daškom. To. Alarm. Mlađo, ženite se. Ženite se. Nemca je. On samo kuha dobro. Kuha batine nacistima. Završila kurs. Evo, čitam sada o liniji E iz Leipciga, koja je sad trenutno sudi se izmisli linije E na sudu u Nemačkoj u Leipcigu, zato što je organizovala napade na neonaciste u posljednjih, ne znam, koliko godina. Devojka je već u posljednje dve godine izrešita dok traje proces, jer traže jako veliku kaznu za nju. Sve što više čitamo njoj, to bi se preženio. Znaš kako je Inglorious Bastard kad čuješ? Došlo vreme da se ženiš. Što bi rekao Milić Vukašinović? Nije, ovo je sad u glavi našoj. Nije, spustim ja ove, skinem sluške pa čujem da malo zvonimo. Sad je bio spušten. Uglavnom, ove, Lina E mi je sad nova. Uopšte ne znam kako žena izgleda, pošto stalno je kriju lice na ove, ali ne moram je znati je lice. Došlo je vreme da se ženim. Ne moram je znati lice. Našo i ja ljepšu nego si. Znači, ne moram je znati lice, znam je dijelo. A svaka čast, koliko je... Pazi, svi koje je napadala sa svojom malom grupom koju je organizovala su osuđeni neonacistički sileđe. Tako da stvarno ne vidim problem sa time i vidim da se sad organizuju demonstracije po cijelo Nemačkoj Free Lina, tako da se blanko pridružujem podršci drugarici Lini i nadam se da će dobiti neko, da će ovo što je služila već biti cijela kazna. Režim hoće da gasi proteste, opozicija traži da MUP omogući šetnju, pa naravno. Ajde da vidimo tome šta se dešava. Znači, režim je smislio, Vučić je smislio šta će. Znači, infiltracija fašista u proteste. Pa to. Njegova pešadija, znači, on ima ovako. Na raspolaganju mu stoji veći broj raznih fašističkih udruženja, koja je sada pustio apsolutno da divljaju. Sad, molim sve ljudi koji su manje više poznati kao borci protiv fašizma i koji su javno prokazani kao neprijatelji režima da se pripaze, jer sasvim je moguće da u narednim danima možete očekivati pojačan broj napada agresivnih i fizičkih napada na aktiviste opozicije, levičare, liberale, antifašiste, jer je sad naravno država dozvolila opet da se to radi, treba dovesti u red i isterorisati ljude koji su se pobunili. Već jako puno ljudi koji imaju neke male poslove, lokali, slično je na udaru zbog toga što su podržali protest. Vanredne inspekcije zatvaraju lokale, ljudi koji su se makar na Instagramu ili na društvenim mrežama izjasnili kao da podržavaju proteste. Užasno. Ulazimo u period povećane represije. E sad ovo što konkretno smo oni smislili za
gušenje protesta je slanje navodno ljudi koji jel simpatišu sa idejama protesta, ali sa svojih desničarskih pozicija. Da. Klasična svinjarija, znači trojanski konj koji nije ni toliko trojanski koliko je samo konj sa šiljcima i ovaj kako se zove topovima za napred. Ideja je bila naravno probudili su pacove iz fašističkih organizacija, ove Belivuk crne kačkete sa malim Nike znakom u ovaj u levom uglu, znači svi nose svi imaju to, svi. To a to je mi znak raznavanja. Pa to je znači da si ono da si on Belivuk solidarity kampanja ono. Ove, on je takav nosio, razumiješ, tako da to je ovaj on je to furao, da, on je to furao. Znači te razne ubice i sileđe su sad aktivirane plus bez ovi koji se još nisu dokazali. I to njima znak raspoznavanja u peglanju da ne zakačiš svog. Jel to isto zato? To su pošto su oni na raznim stranama po raznim pitanjima. Ali ovo što sad se najavljuje ove kao razne organizacije koje će da se pridruže protiv koje su protiv Aleksandra Vučića jer izdaje Kosovo. Mm. Naravno sve ih je poslao Aleksandar Vučić i šta je, vidim da je opozicija pametno reagovala da su sinoć na sastanku u Beogradskoj policiji bili Marinika i ja mislim ovaj iz neko iz Narodne stranke je bio. To je jako dobro što je urađeno zato što oni odlaze u policiju da kažu lepo ti ljudi nisu deo našeg protesta, dolaze sa namerom da izazovu nerede u kojima ne može ništa dobro za protest da izađe. Znači napadeni ciljevi koji nemaju veze sa ovim kako se zove sa ciljevima protesta i prave tamo izgovor policije da počne da reaguje da ne selektivno bije svu masu. Drugo, oni dolaze tu da zastrašuju same učesnike protesta. I da je mašinerija upaljena na najjače, videlo se sinoć su, mislim, naravno da im je, oni kad su sami, znači oni su grupa prilično dobro kontrolisanih ovaj, bandita koje policija može da sjebe za minut. Da. I videli smo ih sinoć pred Nemačkom ambasadom, mislim, on je stvarno bio tužen skup. Da, nisam. Mislim, ono je bila beda. Mislim, on, Ković sa tim svojim klincima, fašistima i ekipom koja se najavila da dolazi na protest u petak, je kao nešto drao se ispred Nemačke ambasade, tamo gdje ja mislim, ne znam da li tamo uopšte više išta se odposlo od Nemačke ambasade, ali uglavnom u 8 ujutro kad je on svakako zatvoren. Su tamo nešto bilo ih je par desetina i tih neki par još budala iz antivakserskog i onih nekih crkvenih raznih organizacija. I tamo su nešto vikali, a nakon toga u isto vreme simptomatično je grupa koja se isto znači kvazi opoziciona desna grupacija koja se zove Narodni štab je upala u dvorište N1 i tamo im je 3 sata sprečavala zaposlene da izađu iz zgrade. I što niko nije policija. Oni su protiv ovog svega, oni su za Srbiju, oni su protiv nasilja koje čini N1 nad građanima Srbije. I dosta mi njihovog proameričkog izveštavanja, oni su zato se čuje istina, oni su protiv medijskog braka, onda ih je neko pitao zašto idete pred Pink, oni su rekli ne idemo pred Pink jer je njega mnogo opasniji. Naravno. Pink je samo zabavni program i kao ljudi, ljudi tamo ne dobijaju svoje političke stanoško objašnjenje. Ja ne znam gde više, mislim, ok, Bija ima stvarno ono, to septičko jamo iz koje zahvata kadrove, to je mislim, ti kadrovi sad nas su zapravo no ne postoje. Mislim. Da, ne. Sad se pojavio neki čelik izgleda kao križanac Bobe iz Bojeg života Ane Brnabić, ne znam šta je ono, mislim, došao je tamo s nekim ono Mercedesom i izašao i počeo drži govore zajedno s nekom ludom babom ono. I njih recimo 50 Narodni štab, to je najnoviji. Jo, što čuješ štab, znaš da je naci, razumeš što ti ne mora. Meni vrhovni štab ostalo kao partizanski, ali nemamo davno, razumeš kako ti kažem, uopšte mi to više ono nemam, znaš, ja ono, te neke reči mi više sami po sebi nemaju konotaciju, ali mi nema ono, noba, pošto nema ja sam već borbe. Nema noba, ima štab je ono. Znaš, ti sad vidiš tamo teško. Policija nije reagovala, ja se izvinjavam, ali kao dvorište, ograđeni prostor, to je privatni posjed. Da. Ja stvarno izvinjavam, da li treba da policija ukloni? Pa tako je, mislim. Nisu, ne, to nije javno mesto. Znači, to nije javno mesto. Oni su protestovali u ograđenom prostoru, ta zgrada sa placem koji joj pripada je privatno vlasništvo. Kad tu neko dođe, koga ti nisi kao vlasnik toga zvao, on davo ne smije da bude. I mislim, to je potpuno interesantno, što, na primjer, ti kad dođeš, mi kada protestujemo ispred RTS, RTS je prvo pod jedan nije privatan, sam po sebi, zgrada nije privatna, zgrada je javno vlasništvo, organizacija koja u njoj radi je javno vlasništvo, ulica ispred je javni prostor, sve to ne važi za N1. Mislim, mi kada bismo, recimo, došli pred Pink da protestujemo, mi bi mogli zakonski da budemo, pošto Pink nema ograđeno dvorište, s jedne strane, s ove prednje strane, kada dođeš u ulicu Zedinje, on kad prilaziš na glavni ulaz. Nikad nisam bio u zgradi. Pa vidiš, prošao sigurno 100 puta tamo, blizu je ovih kliničko-bolničkih centara i ostalo tamo. Ti kada dođeš do Pinka, ti znači, kada bi mi stali da protestujemo ispred Pinka, mi bi mogli doći samo do njihovog trema. Jer tu počinje privatni posjed.
ali zgrada napred nije ograđena i nema svoje dvorište. Da ima svoje dvorište, onda ne bi mogli da uđemo u to dvorište. Da, da, da. Mislim, ovo je meni potpuno neverovatno da, da se to dopušta i da su ovi tamo ljudi 3 sata nisu mogli da odu kući. Jer, mislim, nisu bili nasilni, naprotiv. Nego je jednostavno to njihovo, ono, prisustvo u noći, razumeš, likova koji ti dolaze uveče, se nakupe tamo sa transparentima da si ti, ono, ne znam šta sve izdajnik i ostalo, ne, mislim, ne, ludački transparenti. Klasično ludaštvo. Ludaštvo, mislim, ali to je sad ubačeno u peto, mislim, znaš, tajna služba radi kao blesava, proizvodi kretene svuda, kreće njihov plan koji se zove zastraši obesmisli. Sad jako je važno da ne popustimo, jebi ga, jako je važno da ne popustimo, jer ovo može, naravno da se ljudima gadi da imaju isto, da isto imaju sa tim ljudima. Da, i jako je pametno što je, znači, oni su juče otišli u policiju da kažu da, da ljudi koji će se u petak navodno okupiti kod spomenika caru Nikolaju i planiraju da dođu protest, ne planiraju da budu deo protesta, nego dolaze kao rušilački element, odnosno kao antiprotesti. I da policija povede računa da ne bi to bio izgovor za razbijanje protesta, jer, jer su otišli da upozore policiju da to nije deo protesta, znači nemojte se praviti blesavi, mi vas kao organizatori obaveštavamo da ljudi koji će doći nisu deo protesta. Mi, ljudi koji su podneli odgovornost za organizovanje protesta, to su one stranke koje smo juče nabrali, koji su sada formalni organizatori, udruženje građana stranke, to su ljudi koji su odgovorni ako se bilo šta tu desi. I sad ako, ako ti kažeš, znači postoji nešto što je van moje kontrole, a planira da mi se tamo namesti, to je onda zadatak policije, jer se cijela stvar dešava na javne površine. I policija ima zadatak da ove, ne da ih bije, nego da ono kao da ih fizički odvije od ovih, da ih, da u slučaju da ovi krenu, da, znači jedino što se to malo problem, ti sad ne možeš da kažeš kao, ne možeš da kažeš kao, znaš kao, kako da ti zvanično razdvojiš, ali su im rekli da policiji su obavili policijski posao, otišli su rekli su, ja ne znam koje su vaše saznanja, operativne, šta radite, ali da znate, grupa ljudi koja pokušava se pridruži protestu, a doći će iz pravca spomenika caru Nikolaju, ne ide, ovaj, nisu deo našeg protesta i sve što oni urade, protest za to ne prihvata odgovornost. Da, da, da. Znaš, e sad to je malo problem što kako će oni da dokažu da, da sad na primjer da desi se neko sranje, oni uha privedu neki ljudi, mislim, fikcija, naravno, nikad se nije desilo. I sad oni kažu, kao on kaže, da, ja sam ono tu, ja sam došao zato što me zvao nedavno u Beograd. A nije, a nije, razumiješ. Ako je to njegov zadatak, on će to reći. Ako je to zadatak, da. Kakva stvar čina, prijatelju moj, stito čuo. Ove, kaže, pa ne valjati da ti žena ima veću budu od sebe. Ženit ću se ja. Ne. Što ne valja, što ne valja. Valja, valja. Nema seksa dok jajo jajo ne udare, tako, tako oženjeno. Ja furam isti kačket samo sa Puma znakom, zato što sam ja peder iz udruženja mladih automatera. Ako pedersko udruženje mladih automatera, slava, stara fora. Dajte ljudi, okrećite negde džingao mlađinu, a ovo je da namestim kao budilnik, preklinjim vas. Za tri dana ćeš mrziti i mlađu i pesmu da, i sve. Nemojte to da radite. Nemojte nas povezivati sa buđenjem. Godinama unazad sam bilo ubeđen da Iggy neće više snimiti ništa sem onih collaborationa, ali onda između ostalih se pojavi Strung Out Johnny sa Every Losera. Kako se znači? To bi se jedno poruk koje se tiče tog tih klinaca u Apatinu, da je stvarno jako tanka šansa ako smo šli u vodu. Kao što tamo su jaki virovi, tu apatinska deca ne ulaze u vodu. Po imenima bih rekao da nisu ni apatinci, nego neka deca iz Nemačke koji su došli ovdje na raspust, u pičku materinu, ono, ne znam. Ajde, još uvek se ono nadamo. Ove, dobro jutro, Kurajberi, dobro jutro, Milane, kaže poruka. Od jučerašnjeg podcasta mi u glavi pesma ima 10 dana kak... E, da, morate da vidite lik. Kaže, narodni štab je ruska podmetačena. Lik koji se pojavlja, znaš ti mlađo koje je to ludaštvo? To je ono ludaštvo na kub kvalitetno. To je onaj boleština tipa raščinjeni monah Antonije. Pa da, neka znači, ovako, pa ovaj, organizator se zove Dušan Dunđer. Došao je svojim Mercedesom C klase. Izlazak iz automobila je nekoliko desetina sa, svojim, sa obezbeđenjem nekoliko desetina okupnih proplatilo aplauzom. Preuzeo je mikrofon da bi potom duže od sat vremena držao govor. Kako je objavio, danas on okuplja pokret dostojni, koji u subotu ometao protest Srbija protiv nasilja emitujući svoje poruke preko ozvučenja. Pa da, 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 drž, pa to je služba. To je služba. Onda Vučić ih je pomenuo, dajte vi. Naravno. Pogledajte kakvi kreteni tamo dolaze. Da, da, da. Pored toga, on je deo, on se sebe predstavlja kao deo centralne službe strateške bezbednosti Ruske federacije, a pre 2 godine u Mastiru Ravanica se proglasio za srpskog kneza. Ma i ide. Znači, ono vir-virko, razumiješ, da, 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 vir-virko sa automobilom. Svima govori da je bliski saradnik tajne službe Rusije i blizak je
i sa Putinom i Trumpom i drugim svetskim liderima. Naravno. Oni često na svojim internet ispostavama dostojni objavljuju ekskluzivne informacije poput toga da se nad građanima u Srbiji vrše eksperimenti u vidu propisa o smanjenju brzine, stavljanju pojasa i uključivanju svetala na automobilu jer se time mozak uvozi u alfa stanje. Ma, naravno, sve je jasno. Znači, ovi živi isrčci iz dunđelih intervjua dele se na raznim društvenim mrežama. Naravno. Znači, to je novi novi antivakser. Bivši dunđelo saradnik i poslan je bodybuilder Petar Čelik koji za njega nema lepe reči. Jebe. On je... Čelik i dostojni su u ime Dunđera 13. juna 2020. proglasili Narodnu republiku Srbiju da bi između njih dvojica došlo do sukoba i razilaženja. Pa je glasanje ponovljeno, a Narodna republika Srbije proglašena 17. juna ponovo u Dunđerovoj kući. Kakvo ludaštvo? Nije to ludaštvo, to je, veruj mi, to ne veze s ludaštvom. To ne je, mogu to stvarno, čoveče. To je proizvodnja šuma. Slušaj ovo, slušaj ovo. Razumeš, to je... Slušaj ovo, Lik je bio u zatvoru, Dunđer je bio u zatvoru zbog ubistva 90-ih. Pa da, šta ti je? Upravnik KPZ Trivo Nijeković rekao da su on i Dunđer ostali prijatelji posle izdržane zatvorske kazne, naravno. A sve se to upričilo emisiji na Happy-u. Naravno, bre, pa idem. Osnivač je firme za privatno obezbeđenje Protektor. Jebema, materu, pičku, svima. Ovaj. Znači, te, znaš, ono... Šta Nitkovluk, bre. Nitkovluk, ali ono je mlađe, ali ovo je Ovo je vašar, čovječ, država, služe, vašar, služe. Tajna služba kao ne prodavac žetona. Pa da. To je to. Nego ima još jedna interesantna stvar, dok se ovo sve dešava opet. Izvinjamo se prodacima žetona na uvred. Da, na uvred. Ali je interesantno da se, dok se dešava što se dešava, ovi spremaju još jednu mega pretvaračinu javne u privatnu imovinu. Svi do najve, 22 javne preduzeće ispod žita dok je ofrka. To je finalna pljačka, ja mislim da je to zadnje što ostalo. Pa Epsi će biti finalna pljačka. Najmanje više Epsom, ne manje više, to je najveće. Vojvodina vode, Vojvodina šume. Sve to, sve to. Nacionalni parkovi svi u Srbiji. Ja ne znam, nikad nisam čuo za privatni nacionalni park. Biće oni će da napravi privatni nacionalni park. Pa da će se valjda zvati privatni park, pošto nacionalni više nije. Pa zašto? Jedino Nacija ga je prodala. Jedino tako mogu da iseku cijelu Frušku Goru, što im je ono plan, verovatno. Znači, kako, ja ne znam stvarno kako može. Znači, ono, Amerika, zemlja opsednuta privatno, zemlja male vlade, zemlja minimalnog društvenog sektora i državnog, zemlja minimalne javne uprave, znaš, jedna onako prilično libertarijanski nastrojena. A da li nije? Država. Ali nije. Ali, ne, razumiješ, jeste u stvarima koje to mogu, ali Americi nikad nije palo pamet da privatizuju. Mislim, Engleskoj je palo pamet da privatizuju gluposti pa se zajebali, ali Americi nije. Američki, znači, do pojave Trumpa čak je i republikanska stranka of the small government, razumeš, je bilo u fazonu neke stvari moraju biti pod državnom i saveznom upravom. Pa naravno. Jedna od tih je, ja mislim, i... Zato postoji savezni park. Šerif, zato postoji... Zato postoji kao uprava za parks and recreation u svakom gradu, jer neke stvari jednostavno ne mogu da se vode za profit. Kako možeš imati, kako možeš profitiraš od nacionalnog parka, osim da ga uništavaš? Nacionalni park može profitira u klasičnom smislu jedinim uništavanjem nacionalnog parka. Da, nacionalni park profitiraju životinje i dugoročno ljudi. Znači, ne govorimo čistom ono najobičnijem ekonomskom profitu. To ne postoji. Može uništavanje problem drveta i građanskog zemljišta. Mm-hmm. Koji je interes bilo koje privatne kompanije da kupi nacionalni park ako ne namerava da ga eksploatiše? Odnosno uništava, pošto je to jedno te isto. Razumeš? Misliš šta, kome ćeš ti da ponudiš? A naravno ko će, Millennium Team i pičke matice. Kupit će, da ne bi se jako šumu i prodavu. Pa da kupit će, meni je to potpuno nevjerovatno. To su, znaš, kao fonda preduzeća koje služe za regulaciju takvih stvari, tipa Srbije šume, Vojvodine šume, Vojvodine vode, Srbije vode. I što će privatizuju sve. Pa to su baš ono par excellence prave, ono... Znaš, neke stvari ne mogu da budu for profit. Ne može zdravstvo, ne može obrazovanje, da, ne može ima sve. Ne može državna uprava for profit, jebote. Ne može zatvor for profit. Aj, što on brefa, SNS firma, to nije ono, to. A ne, mislim ljudi, mislim od treba namiriti gomilu svojih. Moći, ali mlađe, takve stvari se samo revolucijom mogu vratiti u prethodnost. Ako ostane ništa se vraća. Ja ne znam kako ćemo mi ako išta ostane uopšte da se vraća, razumeš, to je potpuno neverovatno. Veče ostat kamen na kamenu. Znaš, ali sad čitam je ovde da pazi taj ovaj odlazak, sastanak ovih organizatora protesta sa organima policije uopšte nije urodio nikakvim sporazumom i dogovorom. Onaj isti policajac koji je kriv za prikazivanje spiska Koste Kecmanovića, on je nekompetentni, sramotno nekompetentni pandur koji na funkciji mnogo, mnogo više nego što mu njegovi kapaciteti dopuštaju, je odbio da koordiniše
kao da radi na koordinaciji protesta sa, sa organizatorima. Neće da. Pa da, sad oglasio se čovjek koji radi kao redar, već ne znam koji put, aktivista nedavno u Beograd. Čovjek se zove Ivan Kolarik, koji kaže da je potpuno neverovatno da policija odbija bilo kakvu koordinaciju sa organizatorima protesta. Oni su tu da vode računa u redu i miru. On je na taj način učestvuje direktno potencijalnim neredima i to nije u redu, zato smatramo da je ostavka ministra policije vrlo opasna. Znači, to je bukvalno dodatno. Jedna od zahtjeva protesta je ostavka ministra policije. Ako ovo nije dodatni razlog za... Ti, znaš, kao policija zato služi, mi je plaćamo za to. Pa on je kako ministra. Policija ne, ne treba policija ti bude privatno obezbeđenje protesta. Zato je svaki javni događaj ima tu, da kažem, stjuartsku službu i oni ljudi, ti kad organizuješ, kad tražiš za uzeće javne površine, ti imaš za bilo šta. Znači, zauzimaš javnu površinu za, ne znam, praviš piknik, praviš razmenu sličice, zvanič, pravi, prodaješ. Znaš, zauzimaš javnu površinu. Ti tamo odeš, tražiš odobrenje. Ako SUP procene ti možeš to da dobiješ, onda je SUP, lokalni MUP, SUP, kako hoćeš, je rekao da ti imaš pravo da zauzmeš javnu površinu na određeno vrijeme, platiš tu uslugu državi, to i tamo za to i to, i policija je tu da ti da brani to tvoje zauzeće javne površine od svega što je jebiga, znaš, potencijalno ugrožavanje. Ne da ti bude privatno obezbeđenje da ti uklanja, ono, ne znam, ono, neželjene ljude, tako to iz ovog ili onog razloga ti glumi obezbeđenje kao u kafani, ne, nego da se stara da to tvoje zauzeće javne površine ne izaziva ovaj, kao narušavanje javnog reda i mira. A ovo, je, ovo ti je to. Ljudi su tražili zauzeće javne površine, dobili, to se isto plati i policija je dužna, pogotovo za tako masovno skup, da vrši obezbeđenje. Što je još malo jako čudno, što ako si primetio, da će vidjeti da uopšte nije bilo policije na ovim protestima. Da, da, mi oni samo... Bila pa dobro civilu, ali da, to ne može tako. Ja, ja se izvinjam, to nije znak da je, to je isto kršenje zakona. Znači, na tako veliki skup bi bilo potrebno da bude, ne sad ono riot squad sa ono proliznim, providnim štitima da ti podiže tenziju i militarizam društva, nego običnih pozornika bi moralo da bude, jer pozornici dolaze na određeni broj ljudi. Da, razumeš, to je normalna pojava. Ti imaš pozornika... Bili su oni samo koji su skretali Sobraćajci su bili, da, ali moralo je da bude i policija. Znači, negde, to, jednostavno, na svaki, ne znam koliko treba da bude parkiran jedan policijski kombi sa odredom unutra, ne za ovo ili ono, nego da budu pripravni. Da. To nije zato da bi tukli nas, nego, mislim, znaš, kao svugde u svetu pogledaš bilo koji protest u Nemačkoj, u stojani zeleni policaj kombi, uglavnom, u većinu vremena nema nikakvog posla. Ali je tu zbog toga što se očekuje da, recimo, dođu protivnici skupa. Tako je. E, to je onda njihov posao. A ovo je sad, šta su, kako je režim ovo smislio? Režim je to smislio tako što je ovim protivnicima skupa rekao da se predstave kao deo skupa. Pa da. Razumeš, onda kao policija kao nema šta da radi. Ovi kažu, mi upozoravamo da ljudi koji će doći iz pravca spomenika car Nikolajić dolaze s namjerom da, da narušavaju javni red i mir, okay. Oni kažu, ne, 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 vi su se najavili kao deo vaših protesta. A ovaj, naravno, a vi ste svi veverice, da pregovara jer, svi, jer oni žele da ga skinu. A vi ste svi veverice i francuske sobarice i ne znate da ovaj, kao vaš operativni rad nije pokazao ko dolazi i s kojim namjerom. Šta je, gospodo, hoćemo li početi? Ne. Pivaj. Ne znam to da pevam. Trebalo je da se potrudiš. Nisam želela da se potrudim. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Do 10. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. O, Luda Cecilija i Baboon Show odlični su, kako su. Ovde, ovde je glas još, ovde je glas još, još puknuti. Da, još raspuknuti. Baš je ono, ko, zvuči kao live. Posle 30, došla snima ovaj album posle 30 koncerta jedan za drugim. Ono, tako je puku glas. Da li izgoogla i tip motocikla Cafe Racer? Mislim da to prava stvar za tebe i taj tvoj neki senzibilitet. Ne da tako možete Cafe Racer, šta ste mi najde. Čekaj da vidim. Aj odmah. Da. Da vidimo šta je Cafe Racer. Moraš onaj go auto, onaj motor naći. Cafe Racer i ono je jed, pije kafu i lepo. Da vidim. Juš to lepo, nisu me zajebavali. Kako lepo Cafe Racer. Kako ga niste zajebavali? Baš ljudi, Cafe dogovorili smo se. Ljudi ga zajebavali. Kako se zove? U, što je dobro. Sa Cafe kao? Da, na, liče dosta na... U, su lepi Cafe Raceri, da. To, da, znaš šta je to? To su oni, a nisam znao se to tako zove. Ma, idi. To su oni 60s UK bajkerski motori. Ma, kao Triumph, kao...
Pa mislim da je to triumf. Pa to kad ja kažem, to prelepo, ja kad kažem da je lep ovaj motor, kad pijem pomislim odlično. Ovaj Harley Davidson Dyna linije su na taj fazon. Protecting my family. Ma ova je, nije Protecting my family, ovo je. To je taj baš ekstremni primjer, ali recimo kao nešto kao Honda. Ovo su, ovo su baš motori, ovo su motori za ono, u kojem u velikom bekstvu Steve McQueen beži preko, ko vojni motor izgleda, pa, pojednostavljen. Malo su ti više, da, okej. Okay. Pa jeste. Je, izazvili su se iz tih, možda da. Reći, da, da, da. Ok, to je onaj, kraći, imaju kraći sjeda. To je, znaš po čemu, to je Ace Cafe, bio sam tamo u Engleskoj, bajkerski kafe, Ace Cafe, da, to je ekipa koja, to su ti ovi, to su ti one rockers iz 60-ih, oni su se šibali Dobre. Sa, oni su se šibali sa modovima 60-ih, da. Ekipa koja vozi takve motore. Mm. To su taj, to je znači stvari, to su ti British 60s bajkeri. Uglavnom Triumph i to, ne može neki Indian, ali uglavnom Triumph. Odlično. Da. Ove, on je, to su jednosjedi, dakle, za nejebače. Ove, boga mi ova Lina E zajebana, čitam sad o njoj. Čitajte djeci o Lini toj. Čitajte, zvaće se ta osnovna škola. Jes, kafe resim je baš dobro, baš je super, svaka čast. Ove, hvala na preporuku, kupit ću ga za jedno ove, 20.000 godina. Solex, da, googli Solex dale, moraš vidjeti. Kaže, Petar Čelik ista ličnost kao i Rahmetli Pete Steele iz Type-O negativ. Pete Steele, Petar Čelik. Odlično. Petar Čelik je čovjek koji nas je gledao sa zadnjih strana stripova, posljednja stranica. Proteini četrpelik. Čuveni proteini od kojih će izgledati kao ono. Ali kad znaš kad onako govorio, znači ja sam se još 1982. tebi javio za tako mišljenje. Ja sam mislio da kao kad jedeš, samo jedeš to njegovo da ćeš postati ono da mi Ćale objasnio, ali moraš da treniraš, da jedeš i da treniraš, a možeš i bez toga. Pa onda mi je rekao na kraju, a ako ćeš trenirati, možeš i bez toga. Onda ti ne treba ni četiri pelik proteini. Onda ti je samo čista prevara. A ja sećam da je moj drugar to poručio. Pa naravno. Ja smo otvorili, unutra bila neke hrane za ribice. Pa da, mislim, možeš misli neki proteini, ono, ništa. Ovej... A znači pa, ti si stek, tebi je stiglo i ti si probao. Nije mesto stiglo je to. Dobro, nekom stiglo pa se video. Ja, to Ale bio, sad ne bi čekao. Ti se to Ale bio poručio. Ale Čelik. Da, reci Ale Čelik. Njegov ime. Možda je bio, ne mogu se, nešto je kao da jesi. Kaže ovako, sve prilike ćemo biti jedina država na svetu sa privatnim nacionalnim parkovima. Postoje privatni rezervati, ali nacionalni park samo ime kaže, ono pišem Ripliju. Pa da, nacionalni, da. Privatni park treba se zove, private park. Ove, mislim, razlog za to je da se iseku drva i da se prodaju i da onda ostane privatna livada. Mislim, to će se desiti. Na kojoj će se napraviti privatna zgrada koja će se prodati, a opet od narko novca napraviti i tako dalje i upumpati novac. Radnici RTS najavljuju štrajk, sve su naravno sitno sopstvenički zahtevi, ništa nema veze sa objektivnim izveštavanjem i kvalitetom programa. Pa da, kaže da, takva ekipa je besmislena, one šetnje u Novom Sadu. Mm-hmm. Tako da mislim, eto, da imamo porno lalu, imali bi koga da pošaljemo Evropsko prvenstvo u seksu u Švedsku. Aj, mlade, ne pusti na dve pesme pa da čuješ o svetskom prvenstvu u seksu u Švedsku. Ja sam kako se informis. Dobrodošli u Leskovac, prštionicu Roštilja. Alarm sa Mlađom i Daškom. Tamna je noć, sve je pusto i suvorno. Bila je noć, i Dejvenijan stao da nam igiva. Tamna je noć, i svetionik i kjepin se zbog. Država je već prepustila 14 lovišta privatnicima, neki od njih su bile optužene već za krivolov, pa tako je treba dati ono piromanu da čuva. A znam, je to kad naftu, realno imaš prilike da... Zvonko Veslinović je uzeo sebi par lovišta, ide helikopterom MUP-a u lov. Pa naravno. A što da ne zaslužio? Ne zaslužio naš narod na kosmetu. Jelena da pogodiš zoljom, mislim. On je na zaduž, naravno, treba ga razneti Jelena iz... Razneseš Jelena zoljom? Treba onim bakačem nakačenim na helikopter da budeš zabavljen. Tako, pucaš iz helikoptera u Jelena, možeš i u ljude, znaš, ono, posle toga, kad zašliš, kad pobiješ sve ovo što ide na četiri noge, onda kreneš da juriš ovo na dve noge životinje. Da. Al Pacino čeka dete sa svojim devojkom koji ima 29 godina. Da. Samo ću reći, voli ga, ale kao da je tvoj, naravno. Mm. A da vidimo šta radi Marija Zadravec. Mm. Marija, ljudi koji prate evropsku porno scenu su upoznati sa drugaricom Marijom Zadravec. Koja nije zakurec. Koja nije lepa, ali zato je velika sportiskinja. Nije, znači, lepa, ali elegantna. Što bi rekao stari autor novosadski. Umetnik novosadski. Naravno. O njoj se priča.
O njoj se priča, čekaju rakija i kafa. Čekaju rakija i kafa, naravno. A Marija, zato da kažem, nešto baš onako, od napred scene baš nisu s njom vizualno... Kako si god da vidim. Možeš ja reći da je lepa? Nećeš. A u pičku. A šta je dobri čoveče? A... Lepa je, čekaj, čekaj. Lepa je. Na svoj način je. Tako je. Ima nešto. Ima ali nešto. Marija Zadravec se ne gleda zbog, kako bih rekao, scene od napred, nego zbog scene od nazad. Mm-hmm. Do ANK, Legal Porno Studio za ICZ, do ANK, DAP, TAP i ostalih zahvata koje je... Bova, Sova, Gova. Bova, Sova, Gova, BVM, CMFMNA. Ali svakako, mislim, kada stineš do TAP-a, a da nije 011, to je stvarno, mislim... Svaka je čas. Da ne bi sad ja vam govorio što je TAP, možete sami da googlate. Uglavnom, ove, takmičenje prijatelja. Toint of Pew. Toint of Pew. Triple anal penetration. To mora biti tri kablopolagača koji mogu da... Majko moja. To mene... Nemo, otiš na Evropa. Otiš na Evropa. Vidi, sve počne da boli, kad oni kad već zauzimaju pozicije, već boli. Tu si, tu nikom, razumeš to tu? Tu nikom nije lepo, ni ovo što je jeba, ni ovo što je jeba. Nije lepo, brate, sport. To je ono... To je čist sport, moj mladin. To je čist sport. Mislim. Seks kao sportska disciplina je nešto jako izazovno. Evo, viš, baš ti o tome pričam. Znači, to su ljudi koji to gledaju kao jednu sportsku disciplinu. To zna, nije. Mogu i da ona uzme onu igricu, kako se to zove, kad stavljaš ruke na određene boje. Twister. Pa twister je, vidim. Ja ne znam baš kako. Dobro, okej, okay, ubacili su kurac u twist. Nemam ništa razumem. Protiv. To je da, ja mislim. Da, ne, okej, okay, ko šta voli, slažem teško se. Teško je to. Mislim ljudi se bave prevazilaženjem sopstvenih limita. A, mislim da je došlo vreme za olimpijske igre sa dignutim kurcem. Što je ovo svakako? Kurate igre. Kurate igre. Presrećna sam što ću učestvovati u takmičenju i predstavljati svoju državu. Nadam se da će se dokazati i ostvariti dobar plasman, rekla je Marija. E, I odlazi na seks olimpijske igre u Švedskoj koji će trajati dva meseca. Uje, 10 muškaraca i žena 45 minuta dnevno nastupaju. Ko je naš predstavnik? Mi nemamo na porno lala, ali ovaj, on se prijavio, platio kotizaciju. Pa dobro, može onaj, je li on mi nekog, onog nekog... Dino, Dino, on i Meša Manijak, ne, Slava. Se bre čoveče. Nismo mi nismo mi podneblje koje može da šalje muške mušku konkurenciju. Odavde bre pregaokinje. Kamerun šalje mušku reprezentaciju. Slažem se, pa uglavnom, dobro, ima to veze. Sve može da se gleda uživo, ovaj, bit će, naravno, to je komercijalna strana. Znači, slušaj tak, kategorije su dosta ovako... Koje su konzervativne po meni? Zavođenje masaža erogenih zona, predigra, oralni seks, penetracija, izdržljivost, izgled, izvedba, poze, kreativnost. Mm-hmm. To su discipline. Čekaj. Ako je to recimo 10 oboj. Čekaj, izvinjam se. 10 oboj. Da li postoji starosna granica ili... Ne postoji. Znači, ako ti misliš da možeš, ne postoji ni starosna granica za olimpijske igre. Pa što se Srbi nisu samo što ljudi prijavio. Znaju da samo što ljudi znaju da ovaj kako se ovaj kad šta su im limiti. Pa dobro, evo. Čovjek prestaje da brani za reprezentaciju 40. godine. Se ti ja dogovoriti da radimo kao dvojac, ja zavodim ti posle dubl, štemaj. Kao dubl. Pa kao dubl. Može, znači, može. Krem zavodi pa kako jebi. Kako ti voliš? Zavodi pa jebi. Ta tehnika zavodi pa guzi koji mlađe ja. Mlađe zavede, ja izguzim, mlađe popriča posle. Posle ja popričam i bob zlatna medalja. Zlato kuk sijak, ne, bronza sijak zlatna. Sa sija medalja. Bronza sija ko zlata. Naravno. Marija Zadravec iz Međimurja, iz Međunožja, trenutno je jedina žena iz Hrvatske koja uspešno snima filme za odrasle i ima već veliku fan bazu. To je istina, stvarno. Ove, ona ti znaš je... za nju? Čekaj, ona nije Čehinja. Ja sam mislio da je o Čehinja. Ne, Marija Zadravec ti je iz Hrvatske i ona misli da snima za Legal Studios. Znači, baš, to je atletika. To je najveća atletika na evropskom kontinentu. No, svaka čast. To su baš ozbiljni, ovaj, kako ti kažem, ozbiljni zahtjevi. Nažalost, ne mislim da se čovjek rađa za to, mislim da se postaje usled životnih okolnosti. Ali dobro. Sportski duh je u ljudima jak. Ne želim se da pokvarim ovu sportski duh u ovom cijelom nesreću. Ona je zabavna osoba, iako vraže predrasude za nju, u svijet filmu je ušla preko fotografije, jer žela da stvori privatnu kolekciju koja je počela da deli na mrežama, onda je napravila svoj OnlyFans. Zadovoljna je u svetu pornografije, pronašla sam sebe, shvatila to nešto čime želim da se bavim, to mi zaista ispunjava, Boga mi ja sam vidio da ispunjava. Da. Znaš kako ispunjava? Pa dobro, vidi, to je mažo, ko se ispunjava. Nemoš pa ni igla da stane. Jesu vas ćeš ispunjava. Apsolutno. Kaže, od tata sam bila svjesna da će majstor njera reagovati na različite načine, ne zamjerim ljudima, ne govori što hoće. Ma da, mislim, boli ti čošak. Ne, kaže, šta tražiš muškarca u svom privatnom životu? E, kaže mi da li da on nosi posao u kući. Ja bih volila da nese nekad posao. Kaže, osoba koja mora imati poverenja, da mi pruži ljubav. Ljubav, njena fantazija, snimanje filmova u centru Čakovca sa poznatim političarima. Kako fantazija? Je, volim, je, majko Bože. Ovo ekvivalentna je fantaziji onih grupe Roma koji snimaju porniče, ja koji žele da se pofataju sa stanjem dolažom. Evo, napravio sam ti da ti bude, ovaj, kako se zove, napravio sam ti da ti bude super. Evo, ovako više.
Da, vidiš ti kako. Viš kako to dobro kad ja kropujem. Pa ne, ovo dobro kropujem. Viš kako si ti kropovao, ali da. Možda ima I bolju sliku, znaš. Ovo ti si gledao I film. Ja sam stari kroper. Ti si gledao I film. Ja sam gledao, naravno. Dobro, malo šuti, nema ništa progovarati, ali sve ostalo. Kropujem dobro. Dobro kropujem. No, ima I dobar tatu, sestra, ima ružu. Kako to ruža? Pa to je sad standard u industriji. Ne mora, ne. To mi malo smeta, ja bi to promenio. Znam, ti ne voliš prljavuše. Volim ja prljavuše. Pa znam, ne voliš kad su iste tovi. Ne volim psorijazu, znaš, to je apsolutno. A, to je dizajner. Te to važu uglavnom čisto. A piercingi ne smetaju, jel? A, znaš pravilo, ako je to uradila sebi, šta će tek dati meni da, uradim? Da, to, što je pravilo s piercingom, to zato cenim. Da, da, piercing zato... otvara neke nove levele. Otvara nove levele, ja, slažem. Tu neće biti dosadno. Slažem se. O, mi smo već na neki način u jet setu, no samo sad ušli smo preko seksa u jet set. Ali seks je sreda je tako što je po meni legitiman ulaz. Mm-hmm. Ajmo. Ništa, idemo u jet set. Zašto na olimpijadi nema recimo socijalne kategorije, socijalni seks da može Slobodan Staković da se prijavi? A ne, nema, čim dođu naši, ono, seksualni savez Švedske se oglasio, mm-hmm. to mi se sviđa, seksualni savez Švedske kao regulatorno telo za ove stvari. Kaže bez veze su discipline, discipline treba više ličiti na filmove. A ne, ja bih gledao zavođenje, izvini, kako ne bih gledao porničarsko zavođenje? De, ne bi. Je. Meni to čak malo I fali. Porničarsko zavođenje je prvih 10 minuta filma. Ma ne, ja sam njim što je Illegal Studios.cz ubacio minimum radnje. Mora. Mači, on, ali sve se dešava u istoj beloj sobi, interesantno je. I časovi da. Portugalskog, da. I otac koji dovodi grešnu čerku da bi dobio građevinsku dozvolu. Prodaje nekretnina. Sve u istoj sobi. Samo su prodaje nekretnina. Sve isto soba, isti kauč, da, isti, dolazi ove, da propa da iznajmi stan I onda mislim svašta što da li sapleta se penis da li čuvena hobotnica Pol predvidela pobednika ili pak I sam učestvuje Neće da, disciplini oktopus. Šta će Japanci doneti novo? Kockice. Kockice na penisi. Doneće kockice na penisi. Kockaste polni organi. Teže, kakvi ste, jedan guzi, drugi pravi palačinke I priča sa ženama. To je važno je podela rada između sela I grana. Podela rada, bre, ono. Jesmo li mi opet u grupi male smrti sa Brazilom, Švajcarskom I Kamerunom? Znaš, bila grupa smrti. Ovo je grupa male smrti. Male smrti, da, petimo. Lepetimo. Ne znam već da smo ne, ja već vidim riblje pušenje kako pije pre gubitničku pesmu. Pa ne, ali zašto mi zašto bite se? Ja izvini, zašto mi nemamo predstavnika? Pa jebalački klub Bulevar, čiji sam bio snimač jedini član, viđeni sportista da. Je prestao da postoji zašto zbog zakona o finansiranju ovih sportskih klubova. Samog sebe. Ja sam prestao da ovaj se bavim time. Aj dobro, I ona operacija vađenja jednog rebra koja te koštala jako puno. Karijere, da, ja sam teo više. Naravno, želji za dostizanjem što boljih sportskih rezultata, ja sam se povredio. Tako, ti si krenuo Guinnessovu knjigu, zašto je tad još nije bilo. Guinnessovu knjigu sam krenuo. Mislim, u knjigu rekorda. Da, to je istina. Šta se desilo? Ja sam, na primjer, jebalički klub Bulevar, koji se čisto naši gradski rivali jebalički klub Novo naselje. Znam. I njihov predsjednik Dušan Staner. Isto smo se povukli obojice. I jebo je Liman I jebaće. Da, znači, to su isto klubovi koji postoje. Znači, gradska liga je bila aktivna do pre nekoliko godina, međutim, radi se o tome da smo se svi povukli, sad samo po neki revijalni meč održimo turniri, svetska prvenstva više nisu za nas. Jednostavno, sponzorski ugovori su istekli I to samo povremeno neki. Moj muvalački klub Sirano. Muvalački klub Sirano. Sirotano. Sirano. Koji radi, mislim, mi se razvijamo. Ja ću sledeće godine idem da muvam. Pa ja sam za to da to bude kao mixed martial arts, da bude mixed lovers arts. Može, I da onda to bude jedna smotra ovako, da će muvalački klub da dobije sramotra. Sramotra, da, da to bude jedna nekakva sve trijatlona, na primjer, ti zavedeš, zašto ne, ti posle praviš palačinke, ili treći čovjek pravi palačinke, recimo, to su ljudi koji razumiju, koji porazgovaraju. Ili dođe jedan čovjek sa palačinkama ispod pazuha, ne mora se pravi. To sam mi se pravi. Što se već zaznoje. Hoćemo Stojana Savića da ode na prvenstvo u Švedsku. Još mene nešto zanima, izvinjam se. Kako funkcioniše sve to? Neka bude djeca, eto. Džaba ja vadim rebro kad od stomaka ne mogu prići ni da mi je 30 cm. Što bi rekao naš drug Sima, nekada sam se brinuo što ne vidim svoj polni organ, a sad više ne vidim ni ko mi puši. Ono što mene brine jako, i što ne znam, kaži ti meni, da li mi kad dođemo tamo, imamo svoje naši predstavnici jednog I drugog pola pokazuju šta znaju ili
ti možeš doći tamo pa imati, mislim, da li postoje dublovi, ako me razumeš šta sam te, da te pitam, da li ima dublovi u smislu... Pa, sigurno mora biti. Ili ti, Nestor Zimonjić, ili ti šalješ, da, ja sam, ili ti šalješ... Ja sam za internacionalni dubl, recimo, ja bi se okušao... Pa to te pitam, da li ti šalješ i muškog i ženskog predstavnika... Ako, se, ako je zemlja tako, ne znam kako je seksualni savjet Srbije. Pa ne znam šta te, ne možeš, ko je pobedio ako, se, ako, se, ako su najbolji Šveđanka i, i Senegalac. Razumeš šta ću kažem, ko je onda nodno... Svako u svojoj kategoriji, Šveđanka pobedila u ženskoj kategoriji. Tu se to i dalje još uvijek pošto. Mada i tu su granice. Pa to ti ne znam šta su granice, kako se gleda. Nije to sad kao i sportovi, gdje je trans pitanje veliko. Ovdje je trans, jasno kao su cijele pornografije zasebna kategorija. Ima svoju kategoriju. Tu nema okay. problema kao u plivanju, razumiješ, se prijavi muškarac koji je ono odlučio da se identifikuje kao žena pa ih sve tamo razbije. Ovdje, dobro. Ovdje kad dođe kategoriš, muškarac koji da. Se identifikuje kao žena, to je disciplina kojinstvo, da, tu ima, da, da. Ima regulatorni globalni arbitar koja, mislim. Globalni arbitar koja procenjuje da, da, da li to može, da, da, proba da. Korman, ona i da li ima da, držku. Da, vidi, da li se zna radi. Se kako se ima standardi, razumiješ. A standardi, okej, okay, pravo. Ako ima držku za držanje, može. Upravo si, ja sad sam shvatio. Imaš, mislio sam da kao plesni natječaj, pa da imaš ono kao dvoje. Straight, gay i trans kategorija svetskog prvenstva. Bar bi to bilo fair. Da, da, da. I onda lepo kada u finalu mešovitog ovog u straight kategoriji, da. Oni koji stignu do finala turnira u pitanju, kad Kamerunac pobedi ove sve. A šta ako sve, Rusi pošlenu ženu, ženu sa, Rusi su sa stojkom? Ili jeste da oni Rusi su diskvalifikovani. Zbog rata u Ukrajini su diskvalifikovani. I to je jednostavno tako. Na, najbolje kada, na primjer, iznenađenje su dobre. Kada, recimo, na primjer, niko očekuje da Japanac nešto postigne, a on dobije ih, recimo, on ih dobije na izopač. Da, da, da. Znaš, svi su kao fazon, nemoguće, ovaj čovjek kao na reliju, kao šta ovaj sa Jugofloridom traži. Da, šta će a ovaj? On imao, recimo, baš sreveter u leđi, ili šta već, nešto se desimo, tako je. Ove, kako se tamo navija? Navija se ima huligani seksualni. Da, ima, ima. Ima, tuku se za svoj tim, ono. Da. Transparente nosi. Pa imaju sve, ono, osvajaju svoje pe, da, da, da. Kako idu pesme? Pa ne, ja smislit ćemo neko, ono, da, i... Dok ga na zabije, hej, hej, hej. Sudija Turčinu napuši se Turčinu, ima i ta... Dok čmar jajem bije. Crno-beli, crno-beli, uvalite im celi. I tako, i ostalo na viječke pesme. A ima već pesmica, ono, da. Kurac mi velik navijam za čelik. To su već porna pesma. To je najbolja navijačka pesma svih vremena koju apsolutno niko nikad neće nadvisati. Jedino dok se zemlja oko sunca kreće, zvezdini se huligani smirit neće. Ne znam kako ćemo je uglaviti. To je takva šesta liga u odnosu na kurac mi velik navijam za čelik. Da, da, ma ne može. To je tetovaže, to je majica, to je slogan po kom treba živeti. To je sekso seljanke. Sekso seljanke je dosta jako, ali to je samo grafit. Ali to bi mogla biti kategorija. Ja nisam čuo njih kako to urlaju. Da. Dok recimo kurac mi tu se orilo ovaj. Ne, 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 ozbiljno. Da. To je Zenica. Znaš koja može isto? Čovjek iz Zenice jeste. Jeste, da, da, da. Ponovo se kurac digo pušići ga Luis Figo. Da, to smo Figo. Zaboravili. Dobar je, mi smo fukare iz grada Soli, kurac nas boli. Da, to su najjači tuzle. Kako ne, kako horde ne. Horde zla na motorima, obrezani kurčine prave ludila. Je isto veliko. Pa, naravno. Navijam za želju i koristim drogu, drogiram se redovno dok ne padnem s nogu. Pa dobro, to nije seksi, ali to i taj ne može, jer je to... Ne znam, želim neku seksualnu. Pa vjerovatno. Ne može, a vidi, ako ja želim da odem ikada. Da, ima ono. Ako ja odem na seksualno svetsko prvenstvo, želim da mi isprete bosanski navijači. Ima ono. Ovi što sam napomenuo. Pitari na bregu, pronašli su kurčinu u snegu, pa ga pušu, pa ga sastali se sastali pitari na bregu, pronašli kurčinu u snegu, pa ga pušu da mu vrate dušu. Aj zdravo, ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10.